Nemoj da pominješ što ste... I 5-5-5 po svima ljudi muđe ovde. Samo reci Boris je vreme. A to što cijelo Žarkovo zna da koristiš ne veze. A što će live gledati samo blečke, i to isto nema veze. Evo ga, evo ga. Stigam notifikacija. Ček da idem na lajkujem, bro, ću da usim še. Letit ću na vaš keri, dajdajajaj! Kako ste mi? Vaš kanal, moj kanal. A ona naša. Vi kako dobar ikonica. Usreću se. Vi kako dobar ikonica. 5-5-5. 3-3-3. Gde ulazim, momci, u CS? A je, ne, ću te razvorim. Ajde. A kad ne znam kako da napravim, ja nemam. Tamo, još šta mene pitaš, ja nemam pojma. Ne, idu ćemo neki server. Idi... official community, znaš kako dođeš u community server browser? Ne. Samo ideš na... Uđe na stream pa mi... Ideš, brate, tamo gdje, znaš gdje stavljaš competitive? Jesi, šta tu? I iznad competitive imaš official matchmaking. Dobro, sad ću im, brate. Ajde, klikni tu. I šta sad? I community server browser klikni. Evo, kliknu i šta sad? Never show. Ne, ok, klikni samo, ne biti. U, vidi ovo, ovo. Ideš na internet. QCS. Ideš na internet. Pa da, ovo QCS. I da li vidiš nešto Save as Tournament 4? Ovdje među ovim serverima? Da, da. Gdje si ti normalna, ne možemo tako, tako smo Johnny i ja 2005. radili. Pa možda šta je? Spošalj mi kod samo, vrati, dole, te mape. Ja se sjećam ovoga, vrati, kantere ovako. Pa, e, pa znaš kako ćemo, pa sad ću ja da imam, brate, da li ima to? Evo ti, brate, kod, samo ukuca i ADD i... I jesi mi po... Gde ADD, gde sad? Ba, ideš, brate, ne znam, ideš... ADD, vidiš šta sve ima, brate. Connect, pa. A, connect moguće imamo. Ne možeš na ovoj, ne možeš na ovoj, ne možeš na ovoj, ne možeš na ovoj. Idi... Ali gle ovo, vidi ovo. A ovo je neki dust. Da, 0 do 20. Evo, ja ušao od 0 do 20. Našao sam 0-2, našao sam 0-2. 0-20. 0-2 sam našao, 0-2, da, gdje da s dvojka? Ne, surfu da s 2, 2008 će se gore... Čekaj... Svi se mapa, brat. Čekaj, naš sam ja, bre. Da, da. Evo ti ga kod, evo šaljem ti kod. Ajde, bat. Kod mene ceo dan nije mrdnulo. Evo ti u chat. Ajde, ajde, čaj. Join game. Če da vidim da li mi je moj stream, pa moj stream. Kako da izletimo, da, evo gdje. Moram izletim iz CS-u. Da, jak se da možda. Evo ga teda s dvojku ulazi, brate. Ajde ga, idemo, Nemanja Mitrović. Da, na 100k, ne, zavore sam plus giveaway, brate. Ljubi da biće, biće. Biće, biće, joj. Darkovo pevec. A čekaj, new screen. Window capture. Jeste window capture, što je to? Kršit će mi, vjerojatno, onda vidim. Kaže, kršit će mi. Kvalitet od bole oči, brate, klasika. Zabo komp, to je to? Evo ga, to je to. Ne, ne, nije, izbacilo mi nešto prvi put. Kako ne znaš, bro? Okej, aj ti napravi, ti znaš imaš onu mapu, bro. Jedna, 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 ajde. Vidi ga, je, moj, okej. Ali daj digam ja neca, nemoj ti, ti samo napravi. Pa, pa ono, da ja pokrije. Da, ne mogu da napravi, mogu da vas gledam. Dobro, može, može to. Daj mi lidera, ja moram da budu lidera. Pa napravi, budu ti moraš trudu. Baj taj me, brale. Samo nas silovajte. Šta da ti kažem, mislim, ono... Meni piše nešto promo, gol, trojka, jedan game, nešto. Šta? Da, da. Tu imam nešto u inventoriju da vidimo šta. Dubio sam Famas, alo, neki Famas skin. To pali kad je sranje, sranje kad je sranje. Naš kakav, brat, naš kakav skin, neki šaren, brat, da je Italy Collection nešto, brat. Imam i ja taj, brat. Ovi šonjevi najgori mogući, imam dva skina sad, vidio, ovi i ovi.
Ima još manje, ne znam kako da ga stavim, brate. Evo, stavio sam. Luki, će biti bitan onaj batica što je rekao, što je otkrio da je Whistler, onaj, bio, kako se zove, bio ambasador. A kakav je onaj Kinez, da bog da crku, kako ružan onako kad se nasmije, brate, da ga opališ. Jeste ušli, jeste ušli. Kasti onak, ne vole se čekati. A onaj, čekaj, onaj je FBI, jel on živ, brate? Pa dobro, već, sad je takva situacija, hoćeš da ti spojilujem, kaže. A ja ću terore, brate. Ja ću se. Ne znam kako da kikam botove. Žive. Ko srta kikam? Samo... E, pa postoji komata. Pa znam, bot kikne. Ajde, budite mi dobri, čujete se. Ne znam kako da pikikam botove, jel? A ne, ja pogled! Ne mogu, u trojicu bijem, brate. A znao sam da gikam botove, brate. Da, joj, je legenda, brate. Daj da uzem M-ku, naću pušku. Aj, ješ kiko? Pa ne znam kako da kikam. Kiko, imaš, brate, komandu? A, brate. Evo ga kikam. A loš mi je niš. Čome, pusti da usam snajper. Evo, kiko ih, aj. Sad igrate var. Znaš da te nisam ni video, brate. Sad ću ja malo da se bijem, evo. Ne, novim čama. Nemoj, okipa, nemoj, pusti na nas. Moliš. Pa sine, same nije ti još krenulo, brad. Ne beka. Hito sam ga, da li je moguće, brad. Ja, malo te pucam. Hito sam, kako ne? Ne, ta na glavu sam ti stavio. Dobro, je. Ajmo, co ne luda glava. Pozdrav moj stream. Daj mi kalaš, okej. Evo ga drugi. Čame, znaš koliko imaš kalaša, sine? A mora čekam da se spawne, evo sad imam sigurno po AWP. Ne, nego uz AWP, gdje sam? Sljedeće pa i očajem. Još semetku imam. Kako ti si dali? Alo, umro sam od fall damage-a. Zašto si ti sjeo, imao si i heal. Imao sam 20. 1-0. Ne znam ja, samo znam da je 1-0. Čekaj, ti si uzao snajper sad, nisi? Ne, nisi ti ga. Vidiš što mi se prišunio skičeno? Nemam da s ovim negevom, 10 minuta idem, brate, ima... Ja vidio dole negev ima, ali znam... Negev, ritar. Jel možeš u spektir ideš? A nešto mi se ne ide u spektir. Jo, pa imam snajper sad. Vi kakav nož imam ovaj kuhinski. Opset je snajper. Da. Imaš dole minigun? Ja ne mislim da su snajper. Mrdaj si, okej. Idem da podnete da nešto tam pravo. Knife nešto. Gdje si joj kilo da glava? To će ti se. E ti skidam full damage? Ma joh. Asim jedin kovrat. Aha. Hito sam ga. Hito sam. Kako nisi umro, brad. Jojo, ne znam, ajdeš u tek, malim te. Jok, pa panti sad panti, brate. Kakav debil ono, ne odgovaram. Panti sad runde, brate. Sad sam izgubio AWP, brate. Brate, sad ti kažeš. Samo mi zbog toga krivi, neće me boli kurac što se on ubira, nešto ubije. Hoće on odiza, a? Jebem ti usta, nisam te vidio. A sam da se pušam. A se te vola uvio. A što pušaš AWP? Pa uću uzem AWP šta hoćeš. Duplo sam skopo i opalio te u glavu. Bog sam očajan, dam ti 50, sredo sam ti pita 50. Uuu, penale. Sad ćete pušati AWP, a tebi ostaje AWP za sljedeću rundu? Ostaje, brate, ne mora da ga ljurim, brate.
Kako, ne mogu, brate, ne mogu stignem do AP-a, brate. Hoćeš kalašima, ajde kalašima. Ajde kalašima. Jok, evo ti snajper, preuzmi. Daj taj glock, treba će mi. Ne usam M-ku na vas. Vrati se. Nešto mi zabolo. Vidimo se čame. Tu kada čekamo, aj pušite ga svi. Čekamo Borisa, sad dobro. Da, ovdje ti nego dobro. Ajde, utisikamo 2-2. A ne može, čemna. Gdje sam Doritos, da. Match point, ne, aj stavi više. Sine, otkinuo sam te od života, vrat. Daj kalaš da uzem, vrat. A kad sam, kad si imao AWP i farmo si me 4 rodi za redom. A ja kad sam imao AWP, još mi ga uzem. A ne vidim te, brat. AK ne može, AK na AK ne može. Pa nisam imao AK, ja mrtvi. A ništa ne mogu da namestim, brat. A ja da, morda bi mi Joki opšet. Joki, ajde imaš ga, brat. Oči ja pijam digam sad malo, da ja tebe farmam. Ajde, ajde. Ali ja ako uzem AWP, to ništa. Dobro, pa nisam ja tebi ni rekao da ga sadaš, ti si to sam ponudio da igraš ja tako. Al' sad ću ja da uzem isto, brate, ovaj. Šta? To je dobar brito, halo. Alo! Diga me. Hm, če? Mogao bi... Jesam ga hito? Nešmi. Pa sam očer, a uzal sam snajper, brate. Ajde, imam moje veštine sa diglom, brate. Dobro, 4... 2 od 4. Kako je tam nelo, Boki, ona ti se sviđa. Dobro, Boki. Čekaj, Boki, pusti da završimo ja i neci, ja ne. A, dobro, pobedio sam. Jako mi ih farmao, brat. Sada je tamo. A što je? Jel on čuo nešto? Jel on čuo nešto? On je glup kod top. Krenuo da me sprejade. Pa zašto sam mislio da je čam, brate? Sada to pisneš u baze, ono. Aj, Joki, ubi ga, ne, aj. Pazi, Joki, eto ti ga, šuniti se u bazu. Koliko glupo je Boki kod to cijelo, brate. Ubiću ga, ne gubim ili ne? Joki, možda gubim. Da, ubićiš ga, da, da, da. A Joki ga mu je ne, jel može? Aj, aj. Sam ga je stopa, ma čo mi je preko. Vidi Joki kako pikuje sunce. Vidi ga čam nožem ide. Ajde, mene trebaš jebom razvakljajuć, aj. Jebik. Aj to. Gdješ ti klikao, si mi razvalio s djetom klik. Aj sad, dopusti me Boki da završimo jedan. Boki nema mozak onda uključio da znam. Ne, gubit ću, mam ljubi da čama. Si neće šuti, bro. Daj mi kalaš. Boki, ne mrda iz baze, znači ne mrda iz baze. Ne mrda i debilo. E, sad namjerno mrda mi da ga pustam, bo kaj, dođo. Kaka boličina, ko mu dao, brad? I on puca nekog tamo u bazi, ja mi ću puca nekog. Debilo, evo, vidite kako bro nešto pucam u zidu u bazi. Ne, pa ne, čujem ja šta pucaš, najče da vidim. Pazi ti, di ga za kolje, ajde. Sad ću ga na oskupu. Pazi, eto ti ga, ja ga vidim kroz zid, eto ti ga tu levo, levo, neco, levo, levo. Znam. Eto pikajte desno, pazi, sad si ti levo, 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 majke mi ti kažem. Kaka levo? U bazi, blej, levo. Ja ti kažem levo, neće tuša, neće. Kako ga, alo, on ide trči i puca i da mi glavu. A ušel onda da si iz okreta. Gigi ča me, ajde još da vežbaš. Znači, sve to me farmao sa AWP-om, ja kad uzem... Ajde uzmi AWP, ajde uzmi AWP, ja ću M-kuća. Ma neću, mrzim. Neco, ja sam prvi, nemoj da me diraš, sad idem da sam ubodom... Tebi ću ubijemo odmah, vrlo. Nemoj, nemoj, vidiš mi. Čekaj, nemoj da me diraš, da vidim što radi. Nemoj me, neco, nemoj mi za tebe, nemoj me, nemoj me, nemoj me, nemoj me. Te je noskopom sad. No, če ti mene praviš. Morate noskopom, nema. Ok, gledaj kao dobro, gledaj. Ubiću te. Bravo, Joki. Ti, Joki. Ka banko. Nemoj da... Ti im ča me, da li možda mi hitiš? Hitu? Hitu si me, minus 75. Evo ga, tamo Boris došao. Ajde, Boris se, vrat. Šta? Nismo počeli, čekamo, tri smo mi sisici da počnemo. Pali, pali, Boki.
To je ovo, ba. Igramo Mirage, Inferno. Meni se nekada dastala, ako hoćete mogu da stavim za vas. Da je ovo. Ako hoćete može i cash, a ne znam, neću cash. Znam cash, bro. Igro sam si ok. Nuk. Overpass. Overpass, da. Da, znam i overpass, ali nije mi toliko dobar. To je ono banana? Ne, to je ono što smo igrali na fešu. A, da, pa znam i tu, brat. Onaj tunel dole, brat. Da, onaj samo, pa samo za to i znamo i to je to. Tu znamo da je rokačina i tu odemo i to je to. Pa dobro. Evo kad se... Nemo, Dust, najgori. A smorio Dust, jeste, brat. Ovo je Borisova mapa. Ja mislim, mene nikad neće smoriti. Ovde je domaćin, ovde je domaćin. Ovde je on. Ići ovde domaćin. Pevač. Ali dobar Doritos, nema sari. Šta znači, što sam napisao pevačem, brad? Pevačem. Kažu mi da... Pevaćeš? Prolaze godine. Samo ređe moj, ja mislim da sam zadnji jedan popio 15 vlaka rosu. Bravo, Boris je bravo. Hidratacija najbitnija. Pa da, kako ne. Vi kako vrtim tigl, alo, gledaj kako vrtim tigl. Alo, ovo nisam vidio ranije. Pa sam očajan, brad. Što mi sad ste igrice, više imam 24. Alo, lik ne pada, alo, dobro. Dinkan. Donostim odluke dok plivam sad kroz oblake. Ali, brate, kako mi zabode kon kad me neko ubije, brad? I meni secka, brad. Meni secka, brad. I meni secka. Ovo je Glock i najjači pistol Glock, alo, najjači. Joki tebi secka i bez... 53 u 5, samo ćemo to reći. Pa ne možete i mene, evo ga Blečki nešto napisao. Ima mala šansa da se tako vrti digl. Ima mala šansa da se vrti tako digl, a Blečki? Nije mala, nije mala. Nije mala, vrtiš samo, moraš da... Moraš dosta puta da kliknete. Da, dosta puta da kliknete. Moram biti uporan. Znaš kako kreće ga vrti, brati, tri kruga? Da, vrti ga. Pa ja sam očajan, ili su ovi predobri, brate? Predobri su. Ovaj Matov je očajan. Da, Matov je dobio, ja sam ga i sjevao sam. Ma pevac, bre, Blečki je pevac. Možemo baklavicu. Ne bova ga to. Ovo je SL, ovo sa serverima nije to nešto. Ne. Hoćeš da stavimo te Matom da provodim? Hoćemo bele, bez spavnijom. Boki da ide i lock. Aj, sljedeću ćemo. Evo, ja sam Kalovo, vi ste kliknite yes. A šta je ovo? Moram da izuđem pa da uđem. Ajde long, ajde čekajte. Ajde svi, dođite. Odigraj jednu rudu. On je livo, pa on je. A vi, a boš prole, gledajte gde on blue. Gledajte blue gde je. Jedan je to. Pa mora, pa bago je, jer je... Treba vremena da se upali cheat, jer bi ga... Dinkan. Dobri glavu, Boki tebi. Mrtav je Joki tu. Ovo je bilo za blečket. Ti dobili game bez Borisa. Nema ga ucitio da ovo. CT mid. Beži mi, sorry. Ali hito si me crn... Plantaj, ajde plantaj. Crni čoveče. A da te nahilam, pa hito sam tebe, pa bi te nahilo. Alo, rekao sam samo crni čoveče, da mu imate kao. Ne. Aj, majmune. A pra niko prije. Ajde prije, da prije. Pa ti vratim, čuti. Evo ga, na šorci je. To je zadnji šorci. Pušaj ga da dobijemo gold, brate. Ko puca netu, nema se ga. Boki, ne smaraj, Bogdane, ne smaraj, brate. Livaću, izgubit ćeš game, bre. Nemoj, debil, ko se odmah ljutiš, mene čao nabo... Dim, čao da će da glavu. Oću da ću glavu, ako neću da u 15 damage u glavu, kako neću. Ostao ti dva metka u uspru, bre. Vido, a evo time out, jel, imaš 40 minutu da namisiš kompo. Pa sad kad probaš jedan što će zaradit, nema, gotovo je. Ajde B, brat, imamo spawn za B, lol. Lol da imamo, imamo za long, daš kakav... Pa, s čime, brate, pištoljima, au, imamo jaka, ajde. Moja, imamo slog, ne, primamo za long te pričinu, gledaj. Boris je liva, jebim ti sve. U izaču sam i učio sam debil. Eto ga bre, sigur, čorav. Evo gledaj kako ga, viš kako ga šalterom digli, ne vidiš? A to zga. Ne vidi, baci meni. A što smo kliknuli time out, brot? Baci meni digla moj. Još moj. Gde si ti? A ti si tvoj, ja mi što ne... A da bre, Boris cheater sad ima vino malo gano. Daj mi čame digli, ajde. Nemo sad, puši ga pi. Zašto ti dam glavu? Evo ga. Ne mogu da vidim to. E da, Boris interpotom, pa ćemo. Op. Pa će krenula runda. Kako tu glock da zavrtim, neće on.
Da, daži glom da dobro. Što neće? Ajde, baci jedan glom, baci jedan glom. Jedimo Belija, Belija, brzo. A ne mogu da dotim ovaj YouTuber. A, idemo long. Baci to, jeber. Jeli for, daj mi bombu, green. Green, baci bombu. Ne mogu. Ajde, rush, kreni, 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 kreni. Znači, ti na bombu sa šorkom, neko će ti dati glavu svoju. Svi kontrole i čelje. Pike, flashao sam bločke, ti. Nema niko, ajde. Ima lik, vidio sam ga. Ajde, nema da se pokuljamo ovdje, ajde. Ja sam... Neću opikam, evo. Ne mogu, brate. Ko za bombom, ko bombom, sa bombom, komu za bombom? Pa 70 dobio na shortu, ne mogu sam na shortu. Ne idem, ajde. Ja bi se 3 long, 2 short, ali jebi ga. Kako trolio je Bogdan, što sam mu to bombu, zašto? Bez, ja ću SMG-u. Dobio ti 1.40, eto ga. Pa znaju da je bomba na shortu. Evo ga, evo ga. Pokućemo kurac. Ubi ga! A, u necu, koliko imaš sreće, pucaš ga u noge. Pa zato što je low. Dobar, jen help, jen help. A pucao me neko. Evo ga. Pentu sam napravio. Nekam, Penta, daj ti mu Penta. Ender, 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 eto, tu. Ubi ga. Penta kill! Ajde. Penta, Penta. Jel Penta? Nije. Ko je uzak kill? Jo, Boris, lol. SMG ovaj zakon, brad. Daj da ga zavrtimo. Ne! Baci mi ga, brad. Aj, ili... Aj, kad ide da ga zavrtim. Jadu, dva flasha sam uzal od Jokija, brad. 7000 imam, brad. A boj se flashom ti je trp. Ali sad zabolo. Flasham ja, baci ti sve flashe. Vi ga neto, ali mogu ti neto naučio. Ajde, pikaj sad. Fejkali smo. Fejkali smo. To, slepim, slepim. Da nisi mogo loši... Evo ga! Kar! Pao. Dao mi glavu, vred. Uzmi bombu, retarde. Pao. Pala je u pi... Ace, alo, ace. Please, bro. Pa nije ace, nije ace. Ali ja uzmim Joki tebe bit će. Pa ja ću tebe ubiti brz. A, plentaj, kurac. Bomba, Joki. E, bomba ostala. Kako ste vi debili, ostavili ste bombu. Ja sam išao prvi, ja sam te ubio. Gledajte, doći. Sad ćemo ubiti sve te, gledajte. Ha, low ste, brate. Dobro, samo Joki. A ja čuvam je longaru, bro. A ja čuvam. I u tidi aske. O, bož. Deca mi. Long, ha, kako piku je danio. Alo, on tapao mi sa M-kom. Ne pogući ih on tapati sa M-kom. Hvali ovo, hvali ovo. Hvali ovo, čitim. Ovo ti zadnji ima čitim, znam. Pa čitim, čitim, lagaći. Lagan si. Baci bombu. Defuser. Kako ti olešio? Ima značku u prešlju. Kako može da se... Ima i Boris značku, pa ima što. Ima i Boris. Samo vi možete Boris te. Čekaj, koji je Boris divizija? Boris, što ti nemaš diviziju, vrat? Ima gol 4. Prijatelja, pa ti ne... Kaka kraljina, ladno, ja ne mogu da... Imam 7000, ko će snajper, vrat? Aj, baci ga. Baci meni ne to. Sad može da se igra. Daj mi taj kaloš. Sad se vidi sve, a? Ne znam, evo ti nešto AK. Dobra. Uzas. Gdje ćemo ovdje? Čekaj, čam da snajpe neko. 1B samo odišao. Uzmite bombu, pidere. 3B, šta 1B, 3B, burac. Jednog sam vidio, ajde ćemo to ovdje. Dobra, flash u B, trčite onda. Ajde, Joki. Joki sam. Tiho. Jedan mid. Ja ga omašam, koliko je lijeko. Mrtav. Gdje? Eto ga, taj što te pucu. A u koliko sam bolje do ovog lika, brate. Šta ćemo čemu? Long, idite long. Ja sam na shortu. B čisto. Ne, ajde long. Pa mid. A ne, ovo ima 5 health. A on ima 30, to je bomba. Ima 30, neko gore kod kutije. Aha. Kako nije umro, brate, ja ne znam. Čekajte se shorte, čekajte. Eto ga shorte, zadi ti je i lovio. Ali krenuo da ga free fire, bajam. Za pare! Za malo. Plentao sam. Da kikamo Boris u posljednje runde. Možemo samo tebe da kikamo, vrat. Najbolji bez cheata, a Boris ima cheat i ofta. Boris ima 4 kilo, nemoj da ga vređaš. Imamo, ajde, imamo pare, ajde. Ko je žuti, vrat? Ok, drugi nego ja. Jedan mid, jedan B. Jedan B, ne gubim ja sam, ali ajde da. I ja prvo sam gledat, nećemo i to. Čuo mi ovdje. Ali ima mid. Bogdan ima bombu, molim te, ne drugo. Ajmo kroz lovi. Ja višao me, ja sam nešao tu pešti tlač. Mrtav, Joki ga ošamutio. Ako vam je ko prije nešao tu, pa naravno ja, pa se meni nešao. Ne, nisi ti, mamo. Opa, bato, pala glava.
Među me pogodio bombom. I 50 mi je skinuo. Imate te. Ajde plank. Bravo, Boki, pa ti treba. Nema cijel te niko. Ma bio je mrtvo. A ono Bori gleda kroz šorta dole u podi, kaže nema niko. Gleda ovako gleda da im, brate, ovako gleda. Kaže da ovako. Ko će M-ku da mu ponese? Daj dva pištolja, brate. Ne, ovdje. Umrim jedan dva čel. Jedan mi je šort, jedan mi je šort. A ja ću lopit. Ja gledam B-u da odim. Či ja ću zavrtim digrlo, brate. Ja ću na B-u već. To me rovako u dobro. Imaš tri negativne. Evo ga u loveru, brad. Piši ga, piši ga, piši ga. Znaš kako sam se otekao sa leđa, ne je pukao, brad. Uroš Bogićević ima tri negativne. Pa to je moj Uki, moj buraz jer odrođeni. Kupio auto, ne izlazi iz njega. Nikola Mitrović, ko je to? Nikola Mitrović. Maksimović, brad. Pa napisao Nikola Mitrović. Ili si ti Nemanja Mitrović? Nije, mrate, Nikola Maksimović, ma, pomešao ga svi sa mnom, brad. Hoće neko digalo, brad. Baci ako neće ti. Mislim naviko jedan ovaj siromašne... ...deć skrina. Gde ćemo, brad? Gde ti tamo su mnogo je vrata, gled to ovaj, kje. Čekaj, čekaj. Kampujem, kampujem double doors. Tebe klinim, ima double doors. Čujem ih neko na logu, čujem ih neko na logu. Poslali su ti online knjižicu, ovaj, na telefon knjižicu. Evo ga, kod kutije, pa kako ga mi ne radi telefon? Pa sad će tamo raditi. Pa je on prvo bombre baš. Ali bacam smoke. Pa da, jel imaš život, nađe li ćeš život, čekaš u 2020 godine. Pa što ti smoke-o? Short. Eee, kjepi, kjepi, kjepi. Mrtav long, mrtav long jedan. Imaš dvojica na sajtu, dvojica na sajtu. Kako je bolj pogledal kod kutio? Uvijek je hitan, mrtav, ala. Ajde, nem te, nem to. Ja ću tom šort, ajde. Alo, ko će long? Šort, aaaaaa! Musam petak njelka. Brate... Očas. Boris, ne vjerujem, ću ga ubiti. Idi u plante, AVP, tamo, tamo! Ma ne mogu, mrzim me, brud. Ne, troluje. Ovo imamo pare, na sreći što imamo pare. Imam 15.000 eubire, šta ćeš šopa, brud. Kupi se ovaj te. Čekaj, ja kupim jednu bombu, čisto da ne zapušim, ooo. I sam mi reći, nemaš armor, ja ću ubiti, ne idem. Čekaj, armor da dokupim, brud. Ili imaš neki armor? Imam. Aj, ću vam snajpio nekog. Bacam flash, ajde. Tu nemam flash. Moritnes, koliko je to run? Ej, da nikog nema na B, nikog nema na B. Evo, beš, izlazi. Ajde, begaj, ajde B. Aj pa, sad ću tu rotirali mi se, ajde B. Tek sam ja, ITV. Ko mi je bre, ko je bacio smoke? Eno ga jedan. Ne treba ti tu, buri. Eno ga jedan na midu, skroz tamo. Short jedan lik, na short jedan lik. Kako si znao da je na short, to je? Pa zašto si ga video? Nisam video. Ode levo, ajde reći mi odmah znam gdje, ode. Ajde, Bori će daj info. Ima paketu. Eto ga tu na vrat. Nemoj me. Plantajte. Ovo me puca sa scoutom, ja mu izađem i udarim AWP-om, ja nemoj. Evo, window! Čekam ja window. Ne, Bori se beži se window. Čuvaj door, čuvaj door. Door! Aj, čuvam ja door. A, tunnel, jebeba, kaj tu tunnel te je? Čuvam Borisa, bilo sam jebeno predobar. AWP u tunnelu idu dužbu. Jel, AWP kažeš vam, za tebe, evo. Gledaj se kako ti zna tebe, evo. Kako ga neće zvega. Otišu nam dole na midu, brud. Smara, Boris. Prati Borisa samo. Ne, idem ja. Budi Borisa ti bota za mnog. Tu 16 soma imam, brati. Gledaj, još jedan snajper. Aj, baci mi, brate, nešto, brud. Baći mi digl, digl mi ga. Ne, nemaš digl. Ne imam digl. Imaš jedan sama joki igra iz svijeta, viste koji to bolest. Da, znam. Zaključeno. Pa šta? Jovim, imam tri komada. Molim vas, kupite joki kalaš, molim vas, ljudi. Ne, joki igra sa SMG. Snajper! Hito ga je. Snao sam, vrat. Ne, da sam kupio joki kalaš, bolidu, bolest. Što mi nije rekao, joki vrat imam 30.000. Da je mutav lik. Mi je baba vangi da znam. Mi tražio. Evo ga, lovio, ima 3 health. Ja kakvim promašio, bre. Ubio sam ga, ubio sam. Tu je čiča. Udolo sam tako otišao. No, jače. Evo ga, vidim, ima, ova.
Leđo, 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 leđo. Leđo, kičmica, bro. Ubio. Dvojte gledaj jednu stranu, starajte vi. Tu je jedan čame, pazi. Znam, baće mi smoka. Ubio ga Boki, beži ja ću, ajde. Evo ga, hajde na sajt. Ne vidim ništa. Zajebi to. O, a kako ja moram da umrem da bi mi uzeli? Sada smo bol da mrtvi digu. Gde si čame, vrat? Aj, baći ga. Jesam ga bacio? Neko ga uzem. Evo ti još jedan, kupio sam. Kupio sam tri komada, ali... Ne, neću biti kira, neću biti kira. A, beži. Kupio sam tri snajpera, ajde, vrat. Baći LP. Prošao jedan, ne vidim dalje. Lik je ušao, ušao je na... Ne na sajt. Čujem ja lomu, bro. Na mid jebume sajt. Pa video sam ga, na mid. Jeste na mid od vrata? Da, iza vrata. Čuvajte mi, nemojte da dođe, brate. Short je. A što dvojite na midu, ajde, dajte objašnjenje odmah. Eno ga. Daš li mape? Ide ka B, ide ka B. Ja zašto Joki sam na B-u? Drolo. Daš li ima bombu pa? Sa bombom sam, kakav doktor. A boli od mene, priznam. Ima ću da boli. Eno ga lik. Gdje taj batec? Ajde, patni brate. Čuj long čame, može? Čuvam, ajde. A vi ćemo te stekili mi... Eto ga, Boris je. Ja sam stražan. To je to, kako igramo ove P jezivo. Pa nema potrebe da se pucam, jo. Gdje? Kako bre, nije hit ovo? Ne tam, smurpo je. Bombu, pokupite, alo. Šta bomba, bre, idemo da. Gle, koliko snajpera ima. Čame, uzmi snajper, vrete. Brže me, igram a sve. Smorilo te, čekaj ja da čuvam short. Short, kako sam, ja ga nisam ni zavalio, vrete. Da, ti ću po vrte. 12 kilo imam, vrete. Jezivo. Kupujemo opet snajper, vrati. Pa oni neće igrati i teroriste, vrati. Kako Nemci ima 8% headshot? Kako, je li to dobro ili... Je li to dobro ili loše, vrati? To je očajno. 8%. Bojica, vrati, ima ih mnogo. Pa dobro im ja 33, šta? Pa 33, ali 8, buras, to je, mislim, jedan lik. A, bo ja na ovikom Fortnite ugađam mnogo, vrati. Hvala se flash. A što radiš to, Nemanja? Sve se navratimo i spoko. Nema nikog pika, jete. Baci smoke. Gledaj te, bro. Jedno ga iza kutije, Boki. Eto ga. Alo. Ovo je neki hito, nunko hito APM. Pa znao sam da sam ga hito. Au, jebe mi hu. Ne, aaa, manure, tri glave si mi dao, jel? Alo, kar, blej lik, Kar, dvojca B, dvojca B. Mene ubija, zašto je uvijek ubija? Pička, ostane na kar. Eto ga CT, brad. Dvojica komada, brad. Vidim ga, neću dobiti vam. MVP, bro, kao? Pa me da neće igra bolje tebe 100%. Vidi ga, džam 3 kill ima, yes! Ja igram bolje od tebe 10 puta. Ti od mene. Kako imate 14 kilo, brad? A jo... Ti su prvi si, bro. A je normalno da sam ja, brad. Malo, ne prvi, lik ima 14 kilova. Prošao, jedan. Ko je bacio smoke, vrat? Ovo je gori jedan. Ušao je na mid jedan, u lower jedan. Če ja bacim u bombu? Znači? Znao sam. A ubite ga, brate, nema. Ne vidim od smoke-a, ne vidim od smoke-a. Dobro, ne vezi, ne ljudim se. Kaka smoke, na centar sam ga bacio. Dalo, lik je rekao da te spam, neću gledati long, doći ti long. Ja sam long, to. Neće to. Skupa, nema nja skupa i... A imamo trest. Kord jedan. T-base nema nikog. Ima li ga, okej. Je T-base bio? Da. Joki se boga mi uspavao ovaj game, neće, vidim ja neće onda igra. Ma nema potrebe. Žilav je. Nema potrebe, neće preuzeo sve po svoj roku. Ma ja.
A ako se gusti, tu je Boris do pročeta. On je već upaljen. Jedan, dvojica. Sam sebi bacaš flash, ali to... Prolazi. Pasi desno čovjek. Bacam molo je za kar, pa gdje mi hoćeš teka. Ne, pazi jebote, pa gurno me ove... Ja sam udario, ja sam mi bombom udario u molo da je odleteo. A ne, pao je molo, dobro. Dobar je čame, pa to je moj mentol uglu. Kutio majmune, moram reći. E, moj čame ubio na sve, koliko si... 8 health imam. Evo, viš kako je to return. Aaaa... Skič me, vrati, skič me. Udori mi ga bombom od moj mola pa mi je odleteo debilčino mala, debela, glupa, kockasta. Pa, ti nisam ništa rekao za to. Dakle, je moj čano, što opet umreš? Ajde B. Same, to ti možeš znat dila, u 12. rundi nisaš drogom. Upitaš do 16. rundi imaš dosta, ne brini. Dola. Ja sam jedin koji te nosi ovdje. Please ga kikaj, pičkice, mrtve. Ja sam jes. Kako plače odmah. Jebim ti mamu. Čuvaj, čuvaj ovo. Žuti, Joki, ti imaš kalaš. Joki, gledaj smoke. Pa znam taj je. A proći će ovdje lover, brate, imam sniper. Alo, djeto. Evo ga, Boris i njegove priče. Već Joki imam, alo, aj, pike window. Nema nikoga. Nemoguće da mi je dao glavu. Joki, izvini, ja te ukinuo, brate. Ma znam ja bolje nego bomba. Pajte. Nije bomba kod mene. Šta? Pa mislim da se ne mogu. Ja mislim da bi trebalo... Ovo je se ušteko negdje, brat. Ajde, plavi plentaj, brat. Vidi kakav skin za snajper imaš. Je li on ko? Ima ga B, čuo sam ga B. Ne moraš, Boris, se plentaš. Ima na skupu oko doma. Ali oni neće moći da igraju, bre, ovu stranu mape, bre, jadni. Igrat će jedan, ne raz. Voltu, ali ga izbacili oblika, jednom. Pa ovo ima 0 kill, a ne, ovo je bot Henry. Da ja da pikam mid, želja mid uzim kill. Jel, progledaš, ne me ložiš? Jo, čam je, on i nije skočio, brate. Jo, ti imam 50 health, si normalan. Familija. Okay. Evo ga, vidio sam ga, evo ga kod boksa ovdje. Gde, reći gde. Vidimo se, Joki. Kako ga uspavao, nije ti jasno. Vuhca malo, punem ti. Ajde, Boki, puše, brudu. Boki, znaš da me snajpu kroz dim? Pa znam, ne bi što si išao kroz dim kad... Evo ga, familija upalio, upalio nešto. A sad onda, ma ne mogu da igram. Dalje sam EP-om u glavu. Aj, zavrti ga, Boris, zavrti ga. Još. Ja ga pokrijem, Boris, sada. A, čekaj, kako će mu da glavu on bokio? Nađe. To si ti, ne znam da oteko živ. Ajde, plantajte, vred. Boki, nemoj da imtaš, brato. Ne, aj Boris, idu pit. Znači, mi tražardamo. Gledaj ovi, gledaj možda malo, eto, gledaj. Nemoj, Boris, dao sam u 26. Čekaj, ali oni vide moj chat, brate. Ako odliš U, onda ne vide. Onda pišeš samo za tim, viš ovako. Nego master. A viš ovako? On. Boris, boga mi. Sumnjivo. E, to, vi kako bi zavrtao? Ajde, čame, ne daj si. Sad ćemo da čekamo onog bota da ubijemo. I ok, evo kupi AWP. Ajde, piši ga, majmune. Ovo je sad pik. Žilavi smo. Ja čekam onog bota, baš mi neću gledam gore, brud. A neće ti on makog upravo da je... Ja ubio pravo. Ako kak si ga ti ubio, alo?
Mojčane, mojčane, ne. Ne mogu baš ti kola, ja sam dead, znate. Ćao, bačku. Nije mi se ne vidio zašto još. Jok je pokrunuo bombu. Ali me je snajpovo, bata. Ne mogu ti skočiti, upao sam... Evo, uzao sam asistenciju, bravo. Evo, Jok je pogasio, vajte, na dugme. Boki, Jok je krenuo. Ne mogu ti skačiti od gume, alo. Eto. Koliko sam dobar. Lol, dobro. Čuj da im šta radi Boki. Dvojica kampaju double, alo, pušaju me dvojica na double double. Najjači su. He, moj Boki. Pa džaba kad si on... Dobiješ tako skin od dolar. Please, dobiš ti stvarno skin od dolar. Lega, to pati s nama, dobro imaš... Dobro, ova dva sit rećemo da ste uključili 4 kilo, što nije problem. I jednom što, dva, jednom što sam tebe ubio, znači 5. Da, dobro, 5 kilo nije loše, dobro. Evo ga, uuuu. Joki ima zucu. Pa ubi ga, Joki, tete. Kako mi drago da su ga ubili, jedan ga da usta debela. Izađi, izađi, Joki, izađi mu. A ovo je GG, gledajte, vidiš da će da igraju i ovu stranu drugu. Pa me tu si sa botom, moram prijeti koljete se koje bolje. A što hrveđaš, Boki, imaš i ti kad imaš i 0 kila, isto tako ponekad. Ja ga ne flamam, oni me ne ubiju prvi koga je. Ja tebe ne flamam, pa prvi si flamo mamu ti jedan. Ja, ma on uvek flama to, logično, to svi znaju. Sam ga usta, neću vam će. Sad ću udam, no. Mamu, pičku, kako flama, ja te... Kad si najgori, ja te flamam, ajmo. Flamam kad si najgori. Imaš ti sve uvek, tako da... Imaš dve sekunde da mi vraća Adina ili ćeš opet sam da ideš u... Neću, ajde ti plaći, ajde. Alo, ja sam u loveru. Mogu samo da ti jebe mamu i to je to. Ajde, plaći, kreni sad. Jedan B, jedan prošao B, jedan prošao B. Uus. Svi su B, brate. O, buri se. Joki, pa ti si ih posložio, znao sam. Izađi, Boki, ajde. Pičku debelo, kad neko, kad je on najgore, nikomu ništa ne kaže, jebem ga. Pako flema, nemoguće. Ne prijeti, imam ih ja. No, op. Evo ga, evo ga, vidi, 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 vidi. Vidi, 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 vidi ovo. Ovo platio 3 dolara. Da, levo. Al si ga u glavu. Idi on po tak, uzmi mi tak. Zaleti se, Boki. Tek je broken, tek je broken. Nisi ga nijednom hitao, brate. Pa nisam. Daj da kupim. I on mene. E, to je već neće do mene. Brice, si ti tu? Ja ću, neću ništa kupujem. Ja sam mi zaborio kako su dobili. Joki kupio patkicu. Aj neko A, brate, da ide. Tudo smo živi, bro. Čučni, čučni, čučni ovde, čučni ovde. Idemo, blu. Joki, čučni. Niko ne čuo short, da znate. Kako ti, Boris, u kralj, nema šta. Jedan long. Čučni, čučni, ja čučni, stane na mene, stane na mene, stane na mene. Da, long su svi s kalašima, brate. Čučni, ne mrde. Nisu svi, neto, kako me bejteš izredu, pate mi izaš, odbrat. Joki, doći nam s longa. Vidio ova dva, vidio dva, dola, što me niste zvali, brate. Ja učuvam kičmu, nekako. Evo ga, long od debilo, beži. Long, ići, ići, majmune. Ne mogu da ćem debilu, ne mogu da mrzim. Kako im to te? Ne, ne mogu. Najstraj, najstraj. Ajde. Ne možda je Boris polio. Desno, desno. Nema desno nikog. Boris, ja me čuo da si me polu mrtvi. Ubio bota Gerija, bro, ne. Še ti posto, čino? Boris, ja je desno. Moj ga, moj ga. Tifos je on glup. Ovo nema pancir. Bože. Leđa, leđa. Znao sam, znao sam. A nije ga stisnuo bio. Jeste bro. 100%. Bio moguć na peo. Bizor. Ajde, završujte, mrze me majke, da igram daske. U češću. Više. Aj neko short neka odre. Bok, idi short. Ne, ja moram be. Joki B nije otišao. Evo ih, flashali. Nemoj, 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 znao sam da će ovo desiti, ne mogu. Znači da mi se izvrti oko prsa. A znam da će ovo desiti, jebeno znam. Znači svi na longu? Ne, nema nikog na longu. Na midu su, na shortu, na shortu. Boki neće kaže info. Ma
ma ispušao. Da znate da su. Ti si mi rekao da imam naš ovak, logično, da. Ne, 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 ne! Vizo nači puša. Ko će me da pikuje? Ajmo, ok. I ja, da si ti zamisli. Beži ti mrtvi. Ajmo, neco. Ti si sljedeći. Beži. Sevo. Lor. Ne, da sevoš debelo. Šest jel, treba. I sevo je neku korisno pušao. I ti sevo je bok je kalaš. Daj da provam da ubijem nekog. Ne, možeš ti da dobaciš na tamo. Beži, beži! A mrtav si neko tu da znaš. Ma, baš mi rekao. Ovo je gore od mene. Neko naluđi se stop. Akio si ga napravo. Nisi mrtav, neco, ne brini, nisi mrtav. A baš me briga za famas, brate, nije me briga, brate. Pa prvo si rekao ću da ga sejvaš. Pa to je zezanje, brate. Evo, neću famas da igram namerno. Ne igram famas, shit je pušta. Daj mi taj skin, bre, za... Kaka je Bukija? Ajde, Boris, idi. Hvala čit, prosim me da odigram rundu do kraja. A ja ću short. Ajde, ajde, ajde. Evo, Boris Blay na Bale, znači na Bale su. Evo, Boris ide na midu, pasite mid, pasite mid. Long su, brate, 100%. Micu, micu, micu. Ma bot je, bre. Pala bomba. Gdje je pala bomba? Evo, iza mene. Long, long, long ima, prati dosta ljudi. Prati, nema metko još. Aj, pusti meni ovog jednog referda. Da provam, gledaj ove pije, ali odakle imam pare, zakaj te... Pusti. Dođite im s leđajme, ložite, pa ubite ih jebeno. Gledaj ove pije kakav je. Daj, da mi glavu se gali, lol. Zašto, ja ne dam glavu se gali. Na double dooru, baby. Bori se double dooru. Brate, ne znam ja na blizinu. Uzu snajper, pazi. Ne, bova galjela i dalje. Ja čovjek kao šut dima krvi posljednje bio, nećeš ga dobiti. Boris neko ne kupuje pancer. A daj mi, kolaš! Borise... Borise... 50 kjelta ima, Borise, 50 kjelta ima. Ja, juti, Marko, da. Borise, vam juti se da završim ovo, pa idi tamo. Tako, brate. Kalaš za mene, Borise, kalaš za mene. Bravo, šta si pametan? Nije to kalaš, druže. Koliko glup, koliko glup ovoj bokje. Kupujem bombe. 6 komada. Ajmo, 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 ima smoke, imaš tvare za smoke, okej. Aj, baci smoke ovdje, baci ovdje smoke da se... Joki, kupio. Ne, ajmo u neka vrata dođemo, daj mu neka vrata, da ima vrata, joki. Evo, tu, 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 ovdje, ovdje, joki, ovdje, ovdje, to, to, to. A nemamo smoke, dođe neko ko ima smoke ovdje, brzo, brzo. Evo ih. Ne, debilo, znaj da smo tu. Under, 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 under. Imamo ih mi, imamo ih mi, imamo ih mi. Čik, čik, evi, šorcu, šorcu. Kaka, cigan, ja sam pomešao slušalice, 100%. Vidio, ma daj, beđ, ovo ima veha, ovo ima veha, 100% ovo. Joki, ja si uzu tagli. Ja čuvam dol, dor ti čuvi ono tamo. A bolje obrnuto, gdje će vam s ovom mašinganom, mrt. Čik, evi, ne, Joki, ne. Jebe mater! Evo ga zadnje, pusti ga da ga ispuša. Plentu, kraljina! Ajde, ide na beti. A ne, naje, naje, naje. Preskoči to! Da, da. Dinko si ga, dinko si ga. Obje 20. Za malo. Možemo ja sam sve. No, ja sam. Čekaj da kupim ja šotku, brate. Ajde, neću, prati nas, prati nas. Ajde, ajde, sad idem ja. Nemam šotku, ali imam ovaj SMG. Aj, lover, nekako da prođemo, brate. Okej, slash. E, smoke, imaš pare za smoke, za smoke, za smoke. Neću smoke, moram. Nemam, kakav su ni smoke. Ode, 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 oni pušuju mid, pušuju mid, ode, dođe. Ja, Joki uzavu machine gun ovaj. Bigger pins. Ne, neću ja, ja ću da se boostam, aj, čučim, čučim. Ne, pušim se. To, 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 tako, ne moraš da čučiš, ne moraš da... Joki, ajde, ulazi. Ajde, prolazi u rupu, ajde, Joki. Čekaj, Joki. Da,
Popni se na mene, popni se na mene. E, aj sad. To, bori se, short. Čuži mi, jelo. Tu je dica, može trojica, Joki, dođi, može trojica. Evo ga neko, sa B-a. Ubio sam ga. Andaj, sisa. Eto ga, sad je na A-sajtu, E, Joki ima u šotaku, brad. Vino. Da, eto ti ga tu, samo izađi. Ispreje. Defuse. Pa se čuš! Se kenimo, ne? Sa malo učega, a? Sad idemo, boostamo se, sad moramo sva trojice gore da se granje. Ne, svoje petorice, nema da ste sise, nema. Kaže, no defuse, pa neće. Ne mogu sva petorica. Mogu četvorica. Ja boostam jednog i četvrti se popio gore. Kako to smoku, brate? Čekaj, imam i ja smoku isto, brate. Gdje bacam smoku? Ajde. Evo, ja uzim molo ako ne budemo dobri. Imam i ja molo isto. Boris nas ne čuje. Aj, smokaj vrata, neko mora prvo vrata da smoku. Ja ću. Ajde. Mora, ne može tako, mora ko malo prvo. Ajde, neco, neće ti neco. Tako, ovako, ajde dalje. Evo, daj ja da se popinjem. Evo ga, ali... Bacio sam smoke, ne vidi nas, niko nas ne vidi. Bravo. Ne vidi nas, chill. Raspeći. Desno, bro. Evo bomba, ne, dobit ću bana ako vas kitam. Alo, mrtav sam. Alo, ko nas buši? Neko me ubio. Alo, ne mogu da se okrenem, paš ću. Ne, Joki. A spadam. Ajde, bravo. Ne, jo, pukla bomba, koliko sam ja glup. E moj neto. A ja se s vama zamajavam. Evo ga vidim, ajde. Idemo opet. Ali možemo svoj četvorica, znači prvo... Ne može, probaj da budeš četvrti. Probaj da budeš, ja klizo, ja to ne može da probaš. Ja dobro, možemo, ajde idemo. Bori se, prati nas. Joki smoke uzmi. Smokaj vrata neko. Neko vrata. Ma nema veze, ne veze. Neca, Neco! A ne, mora iza neko, Ajde, ja ću iza, pa ne mogu... Idite, skočite iza, idi iza čame. Ajde, i sad. Ajde sad, meni. Ajde! Pa kliza se, gle sad. Eto. Kliza se. Ajde, probaj da budeš, Boki, ajde. Bori se, Joki, penji se. Joki, napravi stepenik, Boki. Kliza na to. Ne mrdam, ja odavde. Smoku. Window me. Vega i neću da izgubim palu. Gdje smo, brad? Mod. Da, noće, jako je da gledaš. Ubio sam jednog. Vidi Javore koji sam, brate, drugi sam. Prvi sam. Prvi si 25 kilo, gle. Ajde, čame, ajde! Opa, vatu 200. Ko Boris igra patkicu, nema šta da otvorira čovjek. A puraza, vi igrate protiv nekih ono teških knubova. Ma, dobro. I on će umreti. Kakav je ovog kralja. Aj, mi se zezamo, mi se nabijemo. Ajde, gdje drugde, bre, da se poštekamo. Ajde, oćete ovde? A ne, možemo da prođemo mi tu. Ajde. Ajde, gledaj. Neco, čuči! Ne može tu, pa vamo i se kutije skačite na mene, ajde! Evo ga, ovako ćemo! Petra, sedi, Joki. Aj, mora neko tu da stane, tu stane nekom. Klizam. Ali glupi ste, dođite vamo, skačite na mene. Pa to, pa evo mi... Joki, i probaj da pređeš na drugu stranu. A da, možemo i tako! A Plenta li ja, jebem je master. K'o
Koki čigan? Sad nema sad, preposljen od. A vidi ovo, brate, ovaj lik ima cheat, brate, 100%. Kad god izvedim bombu od nož, on tad pikuje, ovo je nevjerovatno. Ovo bit. Dinko me, brate, ja imam ovu dobru pušku. Daj da vidimo ovo, da se ne sprdamo. Izletimo čovjek, izletimo. Da ne omanemo slučajno. Aj, svićemo. Kako bi bio lover jedan? Ne, nećemo, na 5-10, ajde još jedno možda. Ajde. Ajmo long da ih se popremo na vrata, možda će long biti. Gdje? Na long, doći da znam gdje, dođi vam, dođi. Ajmo stignemo, možda stignemo. Ma može, ajde. Ajde, pratimo te, idu prvi. Ja mislim ono iza plavi kontejner. Na kontejner da se popremo svi, ajde. Na blue, idemo na blue. Ne možda kontejner da se popremo. Koga ću ja doći? Ja ću, ajde. Peni ga, ajde. A sad neko da šutim da se popnem ja. Šutim, šutim. Ajde. Možu ovdje. Čekaj bro. Na terasu, na terasu. Ili, možu ovdje. Jel možu da se natačem? Ače da možem. Da ja da se popnem. Ti ono ti što je pijen. Ajde daj. Ja idem nek ubijem. Boris je daj neki info mutoče. Evo ga nam idu, jedan. Ne čuje, ne. Boris mi je to. Pa mi pričamo ja u CS. Eto ga Ander je ok. Eto ga levo, Boris je. A brate, mi ćemo ovo luzati. Al mu otvorio lobanju, bre. Imam ti kit, ajde, završaj. Ne znam odakle me rafala, brate. Jebe mater, ništa. Završaj, defuse, levo, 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 eto ga. Ja mislim da... Tizeš. Mi smo ih zamolili, nisu teli da se zezvi. Da, realno, nešto da se igraš s nama. Lagano mačak. Aj, Among Us, Among Us. So is. Gdje je Blečić debilo? Fore Blečke... Dobio sam kutiju, brate. 4, 5, 6... Blečke je 7... I igramo Among Us. Nema delaya, a? Javori, svijedo. Uživo, brate. Ma ne igra mi sam Among Us. Ti nemoj na prolo, ješ. Pa ne igra sam Among Us, svakako. Aj, ode, daću joj posebno. Aj. Resla kišu napolje. Aj, šta ćemo uraću? Jako, ti stvarno GTA, ima ložiš? A? Ti igra stvarno GTA. Ma, brate, osta mi je upaljen od kad sam ruč. Pa ćemo duo neću ako nema niko. A što niš te kanter još, brate? Ma ne igra, mislim. Užda sam očajan da nemam ruke. Da nabavim ruke. Moram ja još workshop da igram. Aj bre mo... A ne, ja ću joki, ne moram sam Among Us. Aj Flex, ja bre. A? Hoćeš LOL? Ne, ja mogu LOL. To odkud ti ovo live CSGO, vidi kak' je tam njelo, ne čuo da ne. Nisu smeta kako ti buho. Znači ću uđem ja sad i da pravim moću, baš vam briga. Kako da uđem na svoj live, već je god. Evo ga. Da li mogu thumbnail da promenim u sredu, brate? Ne, I think. Ma može što ne bi mogla, ja promenio se. Ma naslov sigurno mogu. Markene, ja ću te opet da osusim. Vidi ga Mar, šta me napisao, zvao Steamer, hoće igrate na... Šta zvao? Kaže, zvao Silver, oći igrače na... Jel se promijenilo, da vidimo. Refreshamo. Solo, duo, rotu, diamond. Da vidimo thumbnail, da li valja. Koja si divizija? Jesi ti su u plat 4? Jesu. Nije se promijenio thumbnail. Pa nemaš tokom streama? Ma, može 100%. Možda i ne možeš thumbnail, ali naslov može. Da, ne možeš thumbnail izgleda. To je Boća Boris. Kako nas nema za Among Us? Kako nas nema za Among Us, brate, gdje su ljudi? O, neće Joki da igra, a ima nas, mogli smo se skupio. Ugi bre na njegovom serveru.
nekako blade. A nije, to što je to. A pika mi samo ukras. Al nema nas. Dolazim već. Čabe, nema da sam mogu se. Da igramo lol. Javrenac, da bi igramo Mongas. Mislim sve jedno mi onako, igramo. Ne. Sve jedno. Možemo se skupivo možda. Aj, jebem se u stvari. Brgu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 g
Čega? Ol, gotova. Majak, da je gotova. Si ne viš kad ti je sljedeći rođendan tadje, brate, ono svaki godinu danas se menja. Kad ti je sljedeći rođendan tadje? Pa... januara ili februara. Pa to, aj, ovi su godinu i pol dana traje sezona. Traje 7 mjeseci. Traje 9 mjeseci i onda 3 mjeseca pre-season. Viješ kako ovo izgleda ko čit kako igra ovaj lik? Uđi na stream da viš. Kog lika? Pa top 10, odmah ti kada. Viješ kako on lep nišan ima, vrat. Vidi kako igra. Ovo bi mogao svako, samo radiš svaki dan pomalo i... 100 kilova već napravi, vidi već. Ko napravi 100 kilova? Malo je. Nešto ti bio YouTube, taj crno tem. Ma, beži. Gleda Luz Bunje normalno, ti bolestan. To mi je omiljeno, to sam gledao sve po 500 puta. Evo ga, bori ćeš ti? Koliko nas je, brate? To je blečke, desi blečke. Troje nas. He, onog pandura ste odveli u zatvor, brate. Još kako, kako mi je bila drago. Milika, Milika. Da, kako izvadi u čarapu, krenu onog develog da šori, brate. Jebimo što je radio. Izvadi u čarapu, stavio neku ciglu unutra i udri po njemu, brate. Mislim. To što će nađe kutiju u kojoj je glava Sara Templeton. Čija je glava? Ma ne, nije u toj sezoni. Dobro, to je trećoj, ali. A šta je našo, a čekaj, no, nije ga prebio onaj, onaj nabildovan, nije ga umacko, brate. Dobro, drugo, to je najnebitnija, najnebitnija stvar, ba je umackog onog. I taj batica crnac će da izađe i onda će da mu se ne jebe mame. A ovo je zaglavio, brate, na koliko, 25 godina, ono? Neće se, ti čurne za Sonu. Šta Sona, čuo sam. Ako boš da šta je Sona zatvor, onda ćeš... Znači ne, ne postoji Sona, ne postoji Sona zatvor, ja nisam čuo, brate, ovdje kod nas da ima. Ha. Vidiš, a de ima, ajde, de, de je taj zatvor? U Panami. U Panami, kako je ovaj bok imenato? On mi kaže ovdje kod nas ovdje. Nije rekao kod nas, rekao samo... A rekao je meni pre neki dan kod nas, vred, 100%. Da, rekao sam ti u Žarkovu. Pa rekao si. Ja. Rekao si tu u Brkići leže, vred. Hoćeš kada Far Cry 3, ali... A vi koja je ova, brate, ovo neka, ovo je sezono 6. Ne postoji sezono 6? Postoji, Prison Break Season 6, Episode 1. Ne šeri, postoji, to te skemuje. Da, evo, pročitaj, brate. Peta sezona, posljednja.
Ček, sad ću ti na stream, ček. Evo biti. Najčeš na... Promenite thumbnail. Ajde ući, promenio se, eto. Gle kakav je, ne, vi kako je nekako... Vidi komu je ova kamenjarka. Ko, ko je ovo, ko su i pederi? Ja nisam ti od ovog dela. Evo da spojlaš debilo, ajde. Ko će ti test? I ajde. Sad sam završio. Meni si igrao ovima s full team. A mi si još kasnije to. Da. A? A mogu? Ne, radi bih gledao NBA ili igra CS. Aha. Da. Ko igra NBA sad u 5 sati? New Orleans, Miami. Bože će pa igrat sada. Najbolje miški da igramo mogu da se ovdje. Piši. A u čame, brate, malo pre s licom dobio se L3-a. Ti dalje igraš? Da. Prvo se zvonao Premier Ligi. Da. Mislim igra baš dugo. I rekao, da upalim dim, ono dobio Arsenal 3-1, ne znam ni sam kako zatvorio si kako pička na kontra. Dobio je pička na kontra. Koji se da, kako je? Ama, tek počeo sam. Ti ovo postavim pobeći sam neko. Posično, usam. 10 ti sam ovo. 2. Ajde, mare! Poraza, dve pobjede i jedno nerešeno. 10 je bre. Evo ga, retar, sve dan ga nema. Šta igramo ili da? Ovo najveći streamer ikada. Najveći streamer ikada, to mi reci je bre. Pa tu sam ja, ne znam šta. Šta igramo bre, alo? Ne znam, bi Among Us. Pa i ja bi, ali nas nema. Da, ste Lakersi brate ujutru, rano u zoram, a imam deku pa nećemo će gledam. 6-7, čekaj ima nas 3-4. Ma ima nas 6, dođi Joki 7, kad bi Joki došao možda bi nas bilo. Ajde, zove ga. Bori, čisto. Čekaj da odprvo, čekaj da skinem thumbnail za Among Us. Mrsim da pročitam cijelo ime tog klipa Stefane kako ide. Neki kažu da je mit, ali je u stvari dokaz. A on postoji. Šta? Ja. Koji ćemo momci birati? Boli kurac. Pa onda nemoj da gledaš pičkice mama. Pa ne gledam, ne boj se. Ok, jebemo ti sve. Ali dobar Doritos, sad ću smrtnuti i krakom otmu, da ja ne mislim. Kako je ovom krenu? Doritos, follow me please, thank you. A šta se jesu? A ono hrvatska firma, uspješ. Šta smo igrali, Miške? Miške, lozim ja, aj. Ajde, Among Us. Kome što čuje da ovo toliko cringe jako? Meni, Motiv. Meni isključeno to na maks. Da, meni, 100% meni nema sam. Ko me možete jedan čuje da moj čaleta. Ozbiljno. Drenci, ako kod mene čuješ LOL, onda ne znam, ovaj mikrofon nije najjačan. Ajde, šta je igramo? Sto pugačena muzika, bret. LOL. Ovaj i bre ušu Champion Select. Daj, sad ću ja da startam game. Ajmo inbox i ne. Eto dođem ja. Momental igra Aram bre, on je kreten bre. Ne igra ranked, piše ranked. Evo prvi put da vidim da igra solo ranked. Sigur bih ga zaštitom, reši, dap. Pa da, ja sam još debil povjerovao da on igra sam, mislim ja normalan. Ajde, debil. A sad sam promenio tu manelu. Tako voli moj client, ne? Šta igramo? Čekaj. Ajde, igram ja, da sad igram palicu. Ajde. Znači, to bih kupio ili nisam spin? Da. Kako ga platio? Vip. Ko je pustio? Ne, znaš koliko ti se čuje? To je sve. Ta no copyright muzika, bre. Nemoguće da će, pa onda vam je uključen stream.
Ne, služite, nekom upalim stream i kod tog nekog se čuo kroz njegov stream. Ko je upalio stream? Javor. Ako se ovo čuje... Kod mene? Kad ljudi na stream, koliko je tiho, ne možeš da veruješ. Ne. Ali šta se onda, kako se onda ovo čuje? Blečiću i Ripple i Stefana. Ovo se baš čuje, brate. Ovo se, brate. Čuje, brate, kako se onda čuje. Okej. Nema što ti reguje, Stefane, ja bi smanjio. Možda ćemo moći. Miški, čuti! Ali boj. Brate. I mene isto. Da, ste jako i tijeko. Stavio je mikrofon u grkljan, brate. Ma ne šeri, a to nije kao da ti to radiš svaki dan, brate, ono. Ja stavljam nešto. Ono, pored tog nečega drugog, stavljaš i mene. Čekaj da pošaljem link, vrat. Ja šest. Ne, ajde, ko igra kontr? Ja sam odigrao, da igram malo... Ti. Ega, pogaću. Borise. Borise. Boki trolaje, Boki kako ne čuješ, bre, Borise. Bognet, Pilo, daj mi rola da nas muvam u Kentai, retarde. Kupa mi ne. Daj mi rola da nas... Šta? Kako se čuje nekoga dupla? Šta mi bago? Da, brat, meni sam mlazu. Daj mi rola da nas muvam u Kentai, mrtvi. Koga je gde? Daj mi rola da nas... What the fuck, a Neco, evo što ko Neco znači? Šta ja bre, si normalan bro. Čuješ se 7 puta. Bogdane, daj mi rola da nas mogu kontaj, nek neko isključi stream koji je palio nije zanimljiv. Neko trola, jako, baš neko jako. Palio je moj stream i into je. Ne, ja gledam neko stream. Jel ti troluješ, retarde? Jel ti troluješ me, Toksino? Ko bre? Ti, jesi palio stream? Sine, ja sam palio svoj stream, ali mi je mutan. Ne vidim kako ja mogu uvrati. Neko trolo je dobro i da sam otišao. Nešto zabola, vrat. Pa nemam sve čempione, tako da nešto toga. Live suve, malo žička. Imaš Blica i Morganu? Imam, brde, nemam. Kad će kupiš Thresha na Utilusa? Najjače! Nami, lola. Pa budem imao pare, da je ilo. Vidi ove naše, Ako iznesem subaj, el može. Da ti pikam, je li igraš Jinx sigurno da pikam? Ma dobro. Cepni. Pa šaljemo link. Poslu sam gde nisam. Pa dio sam te. Zapamtio sam te, se piše bez z. Šta cepaš, brate? Dvijen džin. Lele, bebato. Ajde, dobro, to me biraj, brate. Ne bilo, sad stvarno mislim, ja imam Alistara, Blitza, Luxe, Malfita, Morganu i Soraku. Pa šta hoćeš? Pa šta hoćeš ti da igram? Uj, še ne znam. Vidiš što napravim, bač. Što brije ili Morganu? Ko ti si igrao, brate? Pula, stvari, ne. Ma imamo tanka, brate. Ajde, Morganu. Jao, Blečki je promenio settings. A ko je igrao na mom akauntu juče? Ne pojma, ja nisam ulazio. Neko mi isto je promenio kontrol i nije vratio. Mene je promenio i nije mi vratio. Ja sam ga najbolj vratio. Pa ja sam gen zbog toga juče izgubio, znaš koliko sam... Si stil to... Ček, sad ću da prekratam. Ajde. Čekaj, moram ovom Blečketa brzo. Kaj, što nije vratio kontrole, bro? Blečke je brzo, moram da naučiš settings, brzo. Šta treba da promenim se, samo mi reci. Samo, ideš u hotkeys, ideš, scrolleš dole do level up, ove... Ček. Kao spell level up. Spell je level up. I to se stavio na CTRL-R, tako? CTRL-Q, CTRL-W, CTRL-E, CTRL-V. Da. Ti si mi pomenio, to sam vidio, vidit ću, to ću pogledati. I Vard ti nije uopšte bio bindovan i stavio sam ga samo na četvorku. Kako mi nije bindovan, to mi neko pomenio. Ne znam.
Lele, bebato! Izgubit ćemo 10, izgubit ćemo 3 minuta da se vratimo. A šta je Vayne Mid? Ne razumem, brate. Ovi su urli jači, ali late. Urli jebat će nešto keo na lane. 700k, Velis, nice. To kad je Morpheus izvadio. To ovaj naš tryharder. Ako gledaš stream Burazeru, veliki pozdrav za tebe. Markančić. Markančić! Isi tako zove? Ne, tako se zove, neka ne počine, Clank se ođim, brat. A ovaj Fantan ima kill, ne, oni će save da igraju. Nadam se, brate, volim mi odpustiti. Clank, ko ima ova Elise, brat? Ne, to Srbi da ovaj. Zašto? Ne Srbi, nego Srbi. Baba Kanac. Najizbiljnije radnike kada se... Veliki pozdrav za stream. Viš kako mi ne baga, kad uđem u Fortnite. Otpiš. Level up. Imaš... Vidj Urgot kakav skin ima, nije loš, pa jama nešto. Hvala. Crlo Q, crlo W, crlo E, crlo R. Enemy blue, da, nije problem. Evo ih. A, uzeli mi vard, brat. Dvojica... Game... Vidio li si isekla nekog, brate? Flešala nije trebala, brate. Dajte promo ovdje. Ne mogu da predam magiju na tutorial hu. Klikni bre, quick cast, brate. A? Quick cast ovo, brate. Ej, da, i to mora već. I ovo unstiklira je ovo, dva dole. I to ti to. Bind auto attack, to ti si isključio. Vayne mid, nice one. Vidi Elise, ali ovo li luda, brate, s pol health. Znamo šta radi, brate. A znaš šta mi se desilo? Ja u Champion Selecta i pošaljem kod na stream i uđu mi na stream. I izbacim je Champion Selecta i... Evo, mrtav sam. Ne širi. Ne se koji gori, da li ja što sam healovo ili... Daj, ješ. Šta radi ovaj dim? Ne znam, ovaj intuju, brud. Pa pitam s ko mrtav je. Znam što nije bacio basic na mene. Nisam exhaust. A on je flashovo, ti si healovo, pa morate da... Mogu sam se healom da ustanem, brud. Pite boga, meni su settings sjebani. Tek ću to u game skapirati kad budem polešao na Z. Stane ga, imaš ga. Baci gore slobodno. Neće onda dođe. Elis skampa top, šta joj je brad? Ovo ako skoči, dec malo. Najjače, gled koliko mi vidim malo. Zastrašujući. Skoči će brad. No mi je plus, hoće te zotam? Ma jok. Ima koji, onko, imko? Koliko sam loš pobacio. Ma nisam dead jakom hita. Treba sam da flasham, brad. Mrtav je. Nisam dobio assist, jel moguće. Miši hoboje. Upusa, sekund! Ne znam da magija će mi se jebane, bre. Ajde prvo izmerimo. Moram da ti ga mrtav. Kada ću dođu? Ja obala na knjiga se gledam se predstavio neku novu kuću. A ne.
Otišao ovaj bija, kako ga stanaš? Samo čuješ nešto, a ja ništa ne čujem. Pacu. Pitajte baga našto se... Znači, neću komentarisati? Čekaj da mi upalim stream. Ti neće ako te napadim. Kako ti nije hitao, vruć? Evo, ne mogu, brati, kako me nervira, brati, gubit ćemo lane. Ne, creepin, brate. Nema još damage ovaj potem, dobro je, brate. Imamo fore, brate. Vanilo je, vanilo je, a vidi koji item ima, brate. Bravo, Jone, majstore. Ostari ono tu što. Aha, da, znam gdje je, da. Da, sad znam gdje je, ali ne mogu pušiti na sjebanom kevu nam jebu. Dođu ko? Ja ćemo da gađu, dobro. Level 5 su, level 5 su, alo. Koliko sam slabio. Imaš ovo sve sam. Interface. Ovo Elis mi nešto sumnjava da li ovaj buguje, bre. Evo, frizaju, brad. Sad ste se sjetili. Lol, frizaju. Treba sam spell shield. Stavio sam spell shield, alo! Stavio sam spell shield, ne mogu, brate. Nemam heal. Dođi me, daj još. Evo me, evo me. Namisli se da neće. Imam ti Black Shield, daj. Kako ti ga baci u sekundi da te ne navata, a mog sam i kuda hitati. Van shoto me je, brate. Da, beži me back. Daj da uzmem ulti sam. Ma kakav crni ulti beži. Evo ga Graves, pazi. Ovo što je za tvoj rođen. Imam egzos, možda si mogu i da ostaneš. Ma jak. Evo ga i on doleći. Nema ono kampa top, verotno su premade. Ali ima 236 i pa ima 32. Kažem, Bulgur ne može da iznese, da znaš, džaba mu gankaš kampa. Reci džaba, nemoš to gankaš kada ne možeš da ubiješ, kada Urgot nema... Nisu ga ubili ni jednom, brad. Nema CC Urgota i ne može da ubiju Vladimira. Evo ga ubiju. E, oni su ovdje. Aj, slušaj. Pa da vam će izgubi minion. Jedna dva je kupio, ali... Imaš ulti. Moj kill lagano. Nema ga din. Ne daj mu da dođe na lane, brate. Zato sam pitala za tu osu. Evo, Pantheon. Imaš Black Shield, brate. Vidi ga što radi.
Jure me, retardi. Evo Elis, evo Elis. Ustovo nas je. Aj, njega, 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 njega. Tom ti ja čistim. Aj, ubite ga, brat. Ja sam da prebitam flash, ali mi je bacio, nije lepo. To je to, vidi minion, ali će da izgubi, brat. Može mi njega ako hitam tu? Ma, teško. E, znao sam. He, odblokovo nam sve. Ali lepo sam hitam tu, brat. Bravo, i on. Da bih ti od malo prije zaletao si 1-2 da ih ubio. Ali... Ajde, kolevo se. Hoćemo da ubijemo Gina? Pa ne znam, brat. Evo Elis, sad ćemo da imamo šta ona kaže. Ovako, teško. Ona je dao mašinu. A ima blora, dobro. Samo da hita stan, brat, imamo mi još dva komada. Imamo plan se, dobro. Slušio je i back i back. Ajde. Imam pare, bolj. Kako je ovaj došao pre njega? Jesi još okirana? Jesmo. Idem za pikex i za... Ne, više ne zašto. Neko nije kod njega. Znaš, ako sam za Vardu imam 100 poču. Znaš, ako sad izgubimo 2 na 2, a dobro imam 2 na 2. Sam zaboravio. Je li Elis 1-0-0, jel' tako? Da. A Grejč koliko da... 0-0-0, neško je gori džangler. Evo ga, džin, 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 džin! Puši, puši, puši. Što bi rekao živo... Kako je ovo mental ovo? Možda će se swapaju, ovo? Možda nas ulta Pantheon. Ma ja ti bacam Black Shield da meni nek stane koga jebe. Možda si iznervirao Jane, ne znam. Znaš što mi Pantheon može double, a nije ovo silno. Nadano, nadano, nadano. Ja blokam, aj sam stane. Beži back, uzu sam golpe, brate. Klenc ovo. Lagano imamo ih. Flešić. Samo beži iz mene. Ma beži iz mene, lagano. Imam top oči ja. Kako sam ti, spasao sam ti buriju. Neko je flešao. Kako blokuje, brate. Jo! A si stao, ovo si ono... Profi, brate. Stao i jebu mater vojci, brate. Ovaj Pantheon nije znao gde će, vred. Neću mu pomogu, nemaš mu nervio, mrsio me. Ne, ma vidim kaj, kaj, ja bi se... Ja ga nisam izjavalio, vred. Nisam ga nija vidio. Zabu mi ne, alo? Što je stat? Beš te, bar, nemate ništa zmaje. Ono bi zmaje lepo. Ale... Šta bi bre? Hita me Jin W... Ubiće Elis nekog ubrati. Neće. Dobro radila, brate, dobro radila. Sad će Jin W? Jesam rekao. Flasher. Flasher ubi, da. Bacit će Herald, ode Mitzel. A to čekaj, čekaj. Jajde mi. Mogu bi ja bodo u prvom poolu, ali nema. Ovdje četvore tamo, kempa. Bacio, zuni ulti samo da ih počistiš sve. A ne moraš sad, ne moraš. Ma nešto sad gotovo. Vidi ga i on luda glava, vidi ga, on čotamo ga, on čotamo ga. Možda se lepo iz prdnje. Iži mi kulu ti, ja im ne dam back. To je top prva kula koja padne. To, oni ostali mid, oni ostali mid. Evo, Jin ti krenuo, ali... Nema ulti ovaj cigan. Nema, nema, tako ne. I možemo zmaja, da, da, i zmaja, zmaja. Aj sad, odmah sad tam ja ti zmaja. Nemoj Vardove, ajde doći. Ajde, radi ga ti im dovadam.
Zonaj ga, brat. Zonaj ga, ovo. Aj, radi ga. Kužiš? Ja da li da flasham, govorim. Nisam ga hitao. Znači da nas daje uđa su. Dajmo, ko će prvi? Ko će dostane? Otišao, otišao, molim, brat. Ćemo... Ajmo topu, brat. Če da kupim, mano, ovog, mano. Jel ti Bloom Tricket? Ne, imam 9. Uvijek je onaj 1-2. Da, on ima shield. Mogu... A odbruno ga Vayne. Da, Vayne ga naš umar. A boga mi je bio... Mogli smo mid možda, a? Mogli smo. Vidi ga Vladimir, brate, maca, brate. Ali je bio 1-0. Dođi. Da ga osjetim samo. A, ne mogu. Mogu da uvaki mi zove ta kulta. Stane ga sam. Nema double V. Ako ga staneš, mrtav. A ne mogu, imao sam Q za sekund, ali von čuota cigančina bre, mrtvi Vladimir, mrtvi. Koliko sam imao glup kod to cijelo, brad. Istrebao u tijelo. A imao sam heal, evo dobio sam ga, brad. Bože, ja ne idem na top, neću ga feedom više, brate. Ne vidim šta piše mali je chat, brate. Šta piše, šta je napisao? Mislim da je start... Mislim da ti je stari pogubljen kad te sklepo takvog bolestnog... Jeste, stari, ovo ustaše sve, brate. Neću da umre, bre, bešte, bre. Neću da umrem, ne pada mi na pamet. Sad sam se rodio. A ući ću mu u džungu, neću izaći, bolje da mene nervira, brate. Sad ću ti strong imam. Idi po redu, idi po redu, idi po redu. Šta me pinkaš? Baš me briga, ništa me ne interesuje. Ne napišemo urgo, to ne... Ustaša... Ala... Ubit će ih sve, vrat. Ba, ubija ih sigurno, on je mrtav od ultija. Imam ja ulti kad bi mogao... Stane ga! Ne! Ma bre, ovo je neki kid, napiše Parvis i ti ustaša. Ma dobro. Htio da mi istruva Herolda, ne pa da mi napiše. To, sad ću ga pingat kad umre, da bude crku. Ajme, bacu mi Herolda. Uuu, da ga fiknem, a? Bacuj, bro. Kako nije stanu, brad? Kako je počistio mi nove? Kako smo wasteli u Heraldom, brad? Pa nervu, nemamo bolje. Zrmo. Vladimir 0-2 i... Ljubi ih hvataj, vati ih, hajde doći, doći, doći. Uči, uči. Ajmo, barica. Mrtvi smo. Mi se nahilo. Znaš da mi da je kliknu Q, brate, da se nahilo. Oči, slaš Q da bacim. Bacim. Ne baca klenci, brad. Ovo nekad je bacio. Zmaja, brad. Pa te imam. Nemam manu, brad.
Ima kusa sekund. Jo, nisam je dovenio. Ne mogu, brate. Kako me nerviraju, brate? Zašto ne baca klinci da kupi džini? Ovo je Elis, ako ima 700k, ja imam milion, brate. Elis ima 700k? 700, brate. 5-2, ali ne... Korisna. Da, beskorisna, brate. Jopa, nikad nećeš izaći iz golda, brat. Ne, ovo je platinum neće, ali on je platinum, da, brat. Da bi se ti uđi u kol neki, uđi u kol, to kaže vratno Elis Urgot. Dođi mi na live slobodno, da se pređiđamo. Minion, minion, minion! A izbrisao mi se. Urgote, šta je napisao, ne vidim. Napisao je nas dvojica, da gledamo koliko si ti gotiva na i mrš mute. Mute, pa da. Bože, nemoj da izgubim. Ako dog gine, izgubim game. Baca oba summonera, mogu da ne baci ni jedan. Kako je muta, a možda se zbunio, mislio da je heal. A ne, brate, ne. Beš te, bro. Gledaj u ovog retarda, alo. Ne vidim ništa, ne vidim ništa. Baće ti ono mrtvo. Sad sam kupio Hurricane, da sam imao ovaj fight, ovo bi bilo inhibitor. Če da vratim stream, ubili smo ovog pacova. Baći su multi, ništa nisam vidio, brat. Hita si ulti, ja nisi radi damage. Da, nisi imao na blizu. Evo ga, Lešino dođe i uzme kill, niko ne zna kako, brat. I to je. Kako je cringe ova riba? Cringe reklama, vrat. Ne, ja znam toliko šu. Uff, ja sam se sada ježio kako je cringe. Da, da mu sam vrat. Kako je znoj? Tam igramo mongas. Ja sam uvijek zove, samo nabijes nam se. 3, 5, 6, i ako dođe Joki, bleške... Ma doći Joki, bro. Je došao Joki? Da, tu je. Na kuću kola, brate, on je dobro došao uvijek. On je, evo ga, evo ga, evo ga. To smo svi, to smo svi, to smo svi, to smo svi. Evo Joki. Pa ti imamo ovog cigana! E, ide ovo Joki. Ne budem tako u pičku, nemajte ga muška ti glup tako. Stavno imao ja i bleške. Kako glup ovo Joki, ja nemam. A sad gleda live, izvini Joki, još se uredio. Ne mogu bre, bugari me, možeš ostali. Ode barom, ode barom. Ovo je Jan, ovo je Jon, brat, malo se izgubio kada je krenulo ovo. Kako, Elis vonevala manja, brat, imao se 10 farma. Da, da prvom da ga ukradim nekako. Ne možeš, ne bati ulti. Alo, one shot, toga je support. Samo da prođe ulti. Ni blizu. Eto. Znaš koliko damage radi neko, ali. Beši, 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 beši. A flashe ću, brat. Flashe, brat. Dođu. Još jedan. Još jedan. Da! Nemamo da izgubim protiv kretena. Možemo da idemo, možemo da idemo. Ako ćeš. Ja, ako... Daj. Ako... Mora Vladimira ubijemo, on je pre. Uđi mi to paži. Nemam manu, ali... Daj ovo da... Posrčemo. Mrtav, mrtav je, mrtav je. Mrtav. A te on ultu vode, beži, beži tamo, pravo, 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 beži, pravo. Ajde, pa li... Ima veni, zelite. Jone, you are good, early game, you
first time see late game. 100% brat. To pa shutdown da vidim. Jeste. I kako ono uzme kill brat i to shutdown? Gin mu shutdown! Ali ima 100 klipa manje greša ili... Zašto meni ne zapadu u platinu ove elize na ostav širom greći? Hoćeš na telefonu, engleski ili srpski? Na minu bombu. Neću treba mobilne peši. LG! Ma paš me briga bre, hoću onaj svoj stari. Imam svoj stari telefon, taj ću duzi. Sve je obrisala da ti stavim. Stavim u srpski. Stavim mi engleski. Engleski? Kreći Zmajl, Daj. Moj Zmajl, gano. A, dabar. Ovo je fail Smite. Dođi, Panteon, dođi. Eto, došao je. Dođi ko meni da ti bacim Black Shield. Ubite ga. Ah, Graves me ubio ne znam čime, bret. Beši ka njemu, beši ka njemu. E, Elis, ne moče. Mogu hitan kuk. Zašo... Mito te, ne rekao. Zašo... Gej, alo, pečao se, Jin, dubi Urgota. Ma nemoj, brate, da izgubimo njega, nemoj, molim te. Drugo Elis. Ovi se flashaju za killove, ovo se ne viđa, brate. Elis jaka je, ali... Ali ovo je jače. Bože... Gle sad. Dobro, ući kill. Čutio sam ovog majmuna, brate. Jedva, brate. I to ne znam kako me ubio. Ja njega. Ne znam što bi se... Još, koliko mi fali, još 500 golda. I ti si skinuo Vokiju moda. Pa jesam, normalno. On je rekao, ne možeš ti to odvoriš, a ja ne mogu. A, vidimo se. A dobro, imaju useless sola. A ovog zmaja je jedinog što mu uzeli IT, to je to. Čekaj, da nismo IT uzeli tog zmaja, ne bi ga mi imali. Panteon je, brate, ono, ja mislim, jači od mene, tebe, Jona i Elis je na 100%, a i Urgot je Macola, te, možda i on bi ga isekao. Koji ti je ime? Nemanja tačka... Nemanja tačka mitar tačka 2003 ludomanki gmail.com. Tačka mitar. Tačka 2003 ludomankigamal.com ludomankigamal.com. Hit it to me, hit it to me. Kome pinga? Da, da. A i slow ume, a jako možeš, brate. Delete game. Alo, valio. Verovatno... Nemanja 007, verovatno imaš 100 kg. Ne mrdaš sa stolice. I... U kolicima si. Da bug... Če završi game, brad? Neće. Ma gde. Jer mi moći otan... Okrzne basic kulu Graves i onaj metak što prođe pod kule mene uči. Imam infinity, brad. Sad je laba, brad. Mogu da se flashavam. A što se tučite bez mene, brad? Ne biram ja kada ćemo se mi tući, brad. Imi kurgu sve. Kakav kurgu? A imaš ih brad, šta bez tebe, brad? Imaš ih ti sve, brad. Ja rekao ti mrtav. Znači baricu, baricu si nešto gospod tako. Brate, on iz barice meni radi damage. Ja se ne sjećam, ja sam igrao Vladimira i toga se ne sjećam, brate.
Biće krvav game. Mogu bacim flash ulti i zonja. Posleći fight. Ma nema, Vladimir njih nosi, brate. Vayne ne primećujem je. Pantheon Macola, verovatno. Ali bit će oni sad sve jači i jači. Ma to mi smo jači, brate. Nešto piše Lisa, no. Piše da je... Šta je? Nisam fokusiran na tiskate na svim, moram da vas mutam sve, igram loše. Pa, ja sam hvala Bogu. Ove, ja sam... U sran... Ja sam i mute ove u sranke napisao. Pa eto, ima, ako imam 5 godina, rokni me. U sranke. U sranke, bro. A ovaj, ovaj Jon je, bre, ne zna legende igra, bre. Brate, ovo je Platinum, ko zna li igra legende još. Aj, Barona, puši, puši Barona, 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 Barona. Ajde, ajde, ajde. U osmu bit, osmu bit, ali bre. Gle, oni ne znam šta se šava de, oni ne znam šta se šava de, bre. Daj da ispušamo ovo, bre. Pešte, bre, ja da ih, ja ću da ih smaram. Dobar, kaži, ne tardi. Da li smo ih zeznuli, bre, te na ovu foru? Zonja, lepo no kap ovo. Ja bacim zonja, ok. Da ne bi polomio neko, bre. A gotovo, gledam, bre. Žabe smo uradili Barona kad izgubili. Brate, ovo i uđe s baricom dila damage. 4 na 5 smo izgubili. Ajde, zovi, ja mogu za igrom. Jeste ti sam, a? Ma dobro. Ne, ne vredi igrati. A zelio, gledeš ti moli, dobro. Ko to ušao? Ajde, si u jedan kal, brate. Ja, ja, tri. Fali nam još. Jok, ja ću da muvam. Ako izađe, ne muvam ga više. Je li igraju Miške i Javor? Pa sve ih bre, sve ih u jedan kol. Da li bo... Pa da ih pita. Što je način? Ja, jara, tri. Ajde. Jel hoće? Pa ja ako hoću, da hoću mislim. A koje su minut runda staveći? Pa sad ću mi brzo, nego ću da mi ovog bočke tu inče radio. Ajde ulazim, a? Ajde šalji ti kod. Sajte ono prvu mapu, bro. Ne gledaš kako. Ček. A Joki u gameu, gledaj ga momo. Joki u gameu peti minus. Što je starta? Ali igra, ali ne znam šta igra, igra... Praktis, malo praktisu. Lagano. Pa tu sam ja, brate, me neko hoće da te moj... Ja, hoćeš da te mojom AFK dok ne krenemo. Što? Ma jo, bre, tu smo svi. A, pitam te, ne znam, bio si u AFK, pa da ti nešto tako... Nije bio AFK, bio privej. Privej, hoćeš u privejti. Ajde, pošaljite kod, bro. Ne možeš sad dobiješ kod, restartov će nam se lobby, da, be, pravimo sad. Koji lobby, bro? Za Among Us. Što, šta ima se resiti? Kad se neko važujte ogija, bret, on se... On zaspa za kompom, bret. Ma bre, on je spavao sad. Pola osoba da je spavao na bišu. Da ću ga zove. Sa dealerkom, blej, pusti ga, bro. Kaka, kretan, jeo, bože mi se ču. Jaka ova kata, brate, sad ću da igram kata. Malo da je jak. Sad ću ja napravim, gdje ti idemo, a šta je lokal ovo, brate, ima već. To je igraš sa retardima. Online. Kreativ, ajde, ja ću kreativ. Koliko impostera? Jedan, vjerovatno, ne znam niko igra. Jedan, dobro, English, na English. Nemoj da praviš. Max players. Jeste se vinali game? Pa nema više šta se stavi, brate. Ma, igrao si Morgano Neta Jinx, gledao sam na streamu, brate. Ma, bre, onda... Ne, pola lane sam bio opak da bi namještao settings, kada sam namještio settings, vidjeli smo... Evo ja... ...čini najgore u svetu. Onda nemoj setting kako smo izgubili game. Vlada bacio baricu i... Pa mi ga nafidali otišli na top, bro. A jes to bilo, a jes mi, a jes... Vidio sam to kada vas je pobio 2 na 1 i došao i još liko i... O, da, nismo trebali da idemo hore, ubio nas. Ma, nije toliko jak bio nego smo se zaleteli kod debili. Alo, kako da nafidam enemy playera ovde u praktiš? Da ga nafidaš? Pa da, da ono, da ga nabudim. Ne može moj, Joki, to je bot. A možda da staviš lutkicu ako hoćeš? A lutkica mi isto useless, ono ubije me iz jednog... Lutkica te ubije?
Jesi. Joki, ti si nešto pobrkao. Hoćeš, aj, hoćem ja, hoćeš ja da uđem, ja sam ti najjači bot, hoćeš. Hoće ja, ali ne može da se igra nabuđeno ovako. A ne može, ali igramo, ja nemam. A šta ja da radim? Ne znam. Aj, Katu da igramo, jedan, nemam pojma da igramo. Katu? Ne, Katu, ja li igramo, ali ne, pa ja hoću da igram Katu. A ti igra Katu, ja ti igram Katu. Neću da uzmem nekog trekarda, čarpjena. Ajde dok dođe, dok nemoj što tražimo ovde. Ajde, mogaš baš vidjeti koliko nas svi igramo. Petoro nas, ne seri. Svi igramo, što vlaš, sva petorica. Ja što radiš ti? Pa to bok je tamo. Vodu. Seckam vodu. Vodu sam seckam. Aha, okej. Moće ti igramo Howlinga bez. Šta brigaj? Ma ništa, Joki, nije. Ma igramo 1-1 dok ne završi ovo game. Znači neko 1-1 da ga usarim. Ajde, hoću ja da igram, brate. Polako, ajde, prijavite se. Ajde, turnir igra i ja. Aš se prodru, Joki, brate. Aj, Joki, gledaj. Ne možeš morati raditi. Tako sam se prodru. E, sad možu ti reći, znaš kako se čuju likovi na Discordu na live-u? Kao roboti se čuju. A šta, zabalo, ono? Blečiću, da. Kraj, znači sve umire, bre. Ajde, Joki. Roboti neki, ja. Daj 2-2 da igramo, ostaje vamo, bro. Ipin vaj. Ajde 2-2, bre. E, ajde 2-2. Ajde, začnimo šeširice. Support AD carry, ajde. Ne, ja igram, ja ne igram u kapu. Ajde, leč. Pušam. Fali mi još jedan, ajde. Igram ovako, ajde. Oću 2-2. U čemu? U pljuvanju, brate. A nakon igramo 2-2, kad nas... Lolo, ne mogu, neko je retardiran od vas. Ajde, starti. A šta igramo, brod? Čekaj, vaš četvorice igrate. Bok še igramo. Malo gdje su okidare. E, treba sam da uzim nekog drugog, neco. Šta igramo, aj recite šta igramo. A oni su teli malo. Ma jer igramo AD carry support ili... Ne, bro, bilo ne igramo AD carry support. Može i to, nije problem. Da, može i to. Ali oni nisu uzeli 100% AD carry. Pa nismo. Ne, uzeli smo... Ne, a uzet će vidjet će minut streamo, tako da ne baš briga. Ej, da, čekaj, nemoj mrzim da upavljim streama. Ta reću ti, a ja su i Katarina, bro. Avatara si. Sad su uzmem Jasku i Kata. Sad će uzmem Kantare, uzmite šta hoćete, bro. Ajte, vi Malzahara. Pa uzmem Malzahara, odginut ću te i glavu, bro. Malzahara X2 da uzmemo. I sećit ću te, bro. Evo sam da uzmem Jona, bro. Dobro, nećemo, Joki, sad ih baš toliko raskantamo. Ajde, pikajte, bre. Ja što da mi ne blokam imao. To su će droni. Molim te. Jedan mid, jedan top, bre. Ne igramo Aram. Ili hoćete 2-2? Srpno, how will be? Ne, čame, ne. Ne. Aj, pikajte, ne, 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 prošlo 20 minut. Uzmi, stvari, aj. Pikoš jebenog čempiona. Ajde, vrati. Šta si pikova, reci, joj. Ja su o pipe. A nek sam rolena. Ko je uzao Jesuo? Boki, ja pipe-ka, brad. Boki uzao Jesuo. Ja sam uzao Molaf, ali bi vas isšutira u glavu ja. Da, kako ne. Pročiti ja što je da ja... Pa kako bi te Jogija hoće da igram? Pit sam ga ja, ne. Vidi, Boki ima ga. Joči, koji skin je? Ajde, Jogi. Nightbringera vidi igra. Da, Nightbringer, Jasuo. Kako si ti cigan, ali ja bi bio najbolji igra sa Nightbringer, Jasuo malo. A viš to ja nis... Ja imao projekta, vrat, nisam gus. Gde ode, blačke? O, blač, kuću game nisam. Znaš da ću skinem mod skinu ovo, da vas je koncentrum. Gde igramo, šta igramo, vrat? Aj, brate... Pa ne, ovo je uzu pajka, on misli da igramo aram. Pa, ajde, kako hoćete. Mada ima se levelujemo sporo, vrat. Igram Pajka sa Hello Bladeom, dobit ću koga od GNN i sam Peter. Što nisam pravili, brate, da igram. Idem ja, Joki, gde ćeš ti, ajde, gde ćeš ti? Ne, mogu... Ja ću mid, ajde. Igramo mid, bravo, od 2-2 mid, ajde. Ne. Ajde ima Joki da umisnu na bot. Ti imam konfera, napit ću ga ići. Evo, ja otišu u top, Joki si na topu. Sine, ja sam mid, ja... Ajde, jedan mid, brate, kada sam bot, Joki, bolje. Ajde, dođite. Dolazim skušnja. Boki, očajan je, bre. Če ti skopam rupu od... Idi bot, bre, Bogdan. Da igramo, da igramo. Na top dođe, bre. Neću, idi ti to protiv sama, ne smaraj.
Čame, proti koga hoće da igraš? Nini! Evo sam jedan. Ajde, debilo. I sjeci ga. 1, 2, 1, 2, 1. Neka ih, ajde. A gde ću ja proti Boki, evo, kinuću ga. Izbjegovaj. Vidi ga Joki. Joki, ako izgubiš, svapamo se. Čekam, ovdje ne ide ovaj buno, ne sam da gledam, ne, biš. Idem okolo ovako, ovdje, sa postane. Pa tu ću čekati i tu. Razvalio bi te da si još ovdje buno. Nemoj bre, idi tu, idem igram, pa ti Joki igrati, ja sam na svoj, što trakarda što je. Znao sam da me čeka, ne ide čan, ovdje, ali. Gdje mojim tripujemo? Ovdje jedan pušan, vidimo se, Boki. Vidim što su vardali ti genije, bre. Gdje? Ja sam hardo vendao. Nisam igrao sumo mes dana, vrat. Kap skin, ala, brate moj! Ajde, Boki, priđi na farm, slobodno. Opa, Joki, nikada. Opa! Joki, što zna da dođe kuveve? Pa da ako skočiš možda mi možda otak. Znači ako skočiš pa čime da skočiš? Ne, ne mogu, imam level 1. Al ti se kovre. Žilo si. Ajmo Boki. Ne daj se. Vidio, ubio me kombom. Boki razvalio. Dođu oku! Nemo Boki, stabi se, stabi se. Ja gledat, ja se killam kad me ne vidio, možda ga pušio, ne znam kakve, vidio? Sine, ti si flashao, ja ne razumem, brad. Evo ga čam, dođu već u sobu, evo, brad. Dođi, dođeš, on će mene gađa, on je očajan, da, da. Ne, ovo što sam cool, le, le, bre. Level 2, jesam. Kako sam bolj, nisam gdje tu vi dva ne znam. Kada ja sad dođu nešto. Vidio ba će ono vinglo. Tako da idemo. Ajde će me dolazi ono do stop. Ajde. Da si nabrala nešto. Ne možda se flashaš, ne brani vrati. No ajde da sam teo da se flasha. Pa me brate, ovdje ide ne sam ti opće, osnovi tu ajde. Moram back debilo. Idem ja back. Pa idu, idu ajde. Ne, ne, idem back, idem back, idem back. Sada imamo net dovno. Pa nemaš šanse, bok te gubiš, nemaš mani. Imaći gnojt, ma mrtav je. Sleća si Joki. Ubiju bizik, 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 bizik. Mrtav je, mrtav je, mrtav je. Rabi kod mani. Joki uzmoreno. Motaj kablove, motaj kablove. Ne vezi, ja sam 1-2, ne znam od vas. Ja sam 1-1. Ja sam 1-2. Dajdem šta će kupiti. Ja sam 1-2. Dajdem šta će kupiti, ok. Da sam igru Hell of Sled, već bi bilo gotovo, vino bi sam game nego. I rune sam si, evo, dobro sam sad ide, neće rune vas krititi. Ajde Boki, malo na farm, malo. Nešto ti ne ide. Pa i sad, sad ću ono do tryharda, brad. Pa vidim. I ne buzimanje džungle, nema, a? Nema, si doma. Ja već i sve poredao, brad. Kako nisam trafio rane, brad? Lepo mi Joki na početku dođe ovo kuva. Pa sam te nabao, dođi na sliku. Boki, šta bi to? Ništa. Aj, skoči, aj. Znači, pa nemoj, slab. Joki, idi pula deda, daći ti jedan savjet, idi pula deda. Pa idem, pa uvek idem pula deda, mislim, znaš što si deda. Uvek. Evo, dolazi ti ovaj čamo. Uvić hobo ima multi, vred. Nema ništa. Slovno begaš. Neko mi nešto piše na Discord, čekajte nešto.
1000 solta. Kako me ubio kod DMW, to se ne healam, mrtvo. Pa kad te vidim, mrt. Ali kako sam ovdje, ali znaš kako sam ga razvalio, ali sam, čio sam, znaš kako sam u EQ Clash, jesi neco vidio sa streamom? Nisam vidio, samo kad je bio isti. Kako sam u EQ Clash uradio, ali nemo ga, otišao sam pod kulu, korčio sam se, neći pa sam, gdje mi je opet i. Kako sam u EQ Clash bacio, ali bim, bam, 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 bam. Ne mogu, ovo neco trackardo je farma, 40 farma ima, 50 farma. Pa opet sam bolje njega. Dva levela sam već imao. No going back. Eno sam Brone, da nisam sam Brone. Blizu, blizu. Ajmo u bokine, daj se. A ti mi da ćeš da pređeš minionima, ajde. Boš prići, a ti ne da ne uzavljate sa tebe da jasno mi. Dobar, ne. To sam mu sa ličinom poliki, ja te zvedi kom sam mi sam, ajde. Gdje vegaš mi je to? Gdje vegaš sam kilo? A si ne jede, dolazi ti Joku. Loli, Joki, ne. Doći, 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 Joki. Kači, kači. Šta bi, Boki, nešto ne dišiš, ne dišiš, a? Nešto ne ide, bre. Hvala za plant ovaj. Da li mogu još jedan da ti uzem, pa da... Dakle će doći ovaj Joki, ako dođe od gore mrtav, ako dođe od... Proći da. Moram back da mi ne ulta ovaj pacov. Javore, brate, jeste završili? Pazi, Yuki, doće ti ovaj mali, brate. Evo ga nam ide, evo ga nam ide lagano. Evo da mi bi da mi išajte. Ultaj? Ne, ja sam član da ultaj si normalno. Ako si meni neću malo, brate, nema šanta, samo će te farmati. Usti, može da me pobedi lagano. Ili na ceo mitik item ovaj Boki. To me samo zanima. Boki što si farmu, farmu si. Mada znam da je tu član, vidio sam ga. Tu sam ja, pa... No je Boki, delimo XP, idite top. Evo ga dolazi neca, pa 2 na 2 ih nisi izgulimo. Hala. Evo ga, tjupa, ja ga nisam ni vidio, šta je ovo? Kako bilo šta ovo? Kako bilo, uši. Kaže Boki, daj da ti igram bajka, znaš kako imam? Nisam dao šta radim s kartom, ne znam kako sam vino, bre. Ma to Boki fejlo, nema ruke, bre. Ne zovem ovu kurticu, zovem item. Dobre, si završio. Mjuta se, to mi nekakve neko uđu koli mjuta se, ja ne znam kada bi mu napravio. A treba, hajde pa sada igramo pre, ha, ovaj, Aran, normalno. 2 na 2, što je mnogo bolje. Ja, ne ti nego, neće nas invite'u za 2 na 2. Halo, ja imam buci ovako sam sporen, neko ima prežava. Juuu, 7 flasha. Lalo, ovo je ovo. Lalo, ovo je ovo. Odmah mogu ti da idem do... Do, na brzini flasku. 1, 2, 3, 4. 6. Ajde, trkni sam Romana. Dođi ovo, alo, meni prolazi kod magije. Šta bi, Boki, ajde me ultaš. Gdje se kojim dođem da će si mrtvo, dovoljno jasno. Evo dođem na uviš. I svi znamo da ti nisi otišao back, aj dođemo. Otišao back istinama. Kako je ovaj Joki loš? Beziko si kulo. Kako si loš, Joki? Svi ne, Boki igram Katarino, ne gubi sam. Izvini, tvoj prijatelj Gerhard ima 70 farma, molim te. Kako vezi ima s mojim prijateljem, što ja igram kartu, sam vredno. Ali ima već, što igram ja pajka. Ono je igrao pajka, ima 500k na pajku. Da, da.
Kaže, zamisli da sam mu dao da mi igra pajka, pa to nema nigde dobro. Boki, ako te ultam, i šta ćeš ti sad, i šta ćeš? Da pariram, on nisam nikad izdao od igra, bro. Ultaj me, Bočko. Znam da nije mane, ja ću li imati game. Nemrzu. Onda dobit ću mane. Jo, meni priča, pet promoša si ovdje. Koliko nema ruke ovoj Boki, vrate, onaj će iz Silvera izaći, a ne gde ostane u golu. Šta si rekao, Boki? Da bi smo game. A, jesi je, dobro. Pa je opožen streamu. Jesi, ubio si jedan svaku čast. Ti brne, Minjona, nisi naučio last hit, teš ti ćeš da mene ubijaš. Ali ubijao sam te to bolje. Dobro, ok, jesi svaku čast, odlično igraš. Radio na fora, radio na fora, ovako. Radi, ok, mora se priđe još. A Boki kaže da ne radi, tako da. Jel se pika Monga na kanju, ne? Krenuli smo. Pa šta je ovo, bre, dva difana i... Jel lepši streamuje? Neće vam šak, neće vam šak, brzo li gledaj. Ajde. Ajde. Do sad sam mogo da odigram, brate, game. Pa odigram sad. Ne mogu da livam, zašto ne mogu da livam? Evo, sad ću... Ne znam, Boki, šta ti imaš protiv toga, meni dosadno. Sigurno još očekava Mongas koji nikog nema. Ajče, ne pošalji mi kod, brate. Kao prvo, hoću da igram 2 na 2, vidio se ovo, otišao da dvajica da igraju šali. Da. Pa mi smo, pa mi ili imamo ište sekunde kad se skakali. Zašto ja si skakali? Za Mongas? Zašto ja? Znači, nećemo sigurno skupiti. A zašto mi piše Reconnect? Neću Reconnect. Neću još u game. Ma joj, bre, igram šah. Morate svi da li vete. Ja sam livo, da. Ako bre, čekaj. Piše mi da si in game. Ja sam livo, brate. Ajde ću vam pošaljim i kod, brate. Aha, evo da, evo da. Pričaš. Samo te započni novu partiju. Igre sa prijateljem. Ajde, taj soki sviždena. Evo ti kod. Kako da skinem mod? Jesi ušao? Gde si ga posto? U spam, jel si? Evo ulazim. Kako je jaka muzika ovako? Sam ja beli? Igraš da... Ajde čo ne? Ne mogu, daj mi pošli neko link gdje da skine mod skin. Tamo ko će mod skin ovo. Hajmo Kasparova. Kasparove. Ne mogu bre da se nađem mod skin. Sine, daj da igramo na vreme, gdje ti je vreme čame? Najjača, pa igraš. Pa ne, te... Prođe da igraš brzo. Vajde ovo, mod skin. Ti bi na vreme izgubio, ajde idemo dalje. Ne može on sad gleda na YouTube, sad ću opozorim Burazira. Ja, je tako gleda na YouTube. Sad ću Burazira opozorim. Sipe, pičke.
neće ti jedeš s lovcem konja, a si susr. Stin, ma on, pa ne igram ja u prvi put, vred. Ja sam ovdje imao 1000 poena. A nema, ne, neću ovdje, staj vreme, molim te. Ne znaš ti na vreme da igraš, Stin, ali ja vidim, čuj mene veselo. A koje vreme, bre? Vidi ko bi veseli da je bilo samo... To je šta, sam igramo sad. Pa nije... Mora da razmišljam ja malo o potezima koje ćeš ti da napraviš, brad. Pa, šta na početku, nema toga ništa. Oje, geco! Čekaj... Ajde. Apsolutni level. Izgubio si. Upeca si se, brate, znao sam. Abano mi Yasuo, mamu li mu mamu. Što dođu vam to? Mi igram Dario, sad gubim si ja. Koje su rune za Darius? Kolos. Ovo je GG, brate, aj čao me, stavi vreme, brate. Ne vredi. Aj, čekaj malo, jebote, čekaj. Samo čekaj sekund. Ajde. Ajde sad ako mu prostudira na Wikipediji, na YouTube-u. Baš. Pozvao Stefana da igra. Biće da je to. Ti se ne otvoraš sa... Znam ja dobro moju taktiku, aj se on ti piče. Okej. Dobijem šak. Evo, Deren go zove. Maš, ne mi uzavam. Pravi glupi trade-ove, ali ne znam, ne se obranim od tih glupih trade-ova. Ja sam Kasparova gledao, vrata, u taktiku.
Sad ću ja se otvoram ovako. Sljedeću igramo na vreme da vidim koliko si brz. Najjače. Vidi ovo, ajde čame, brate, kozi smo se. Ja dok skontam šta si ti igrao. Čekaj, ništa nisi igrao, no? Pa ništa bitman, to sam više. E, viš, sad si me na fintu, ovdje. Ja samo čekam da staviš tu konja cijelu partiju. Samo čekam, ja rekao nema šanse to ti da urodiš. Kako peco se iz koji iz prve se izgubi peco, brad. Pa kad ti igraš na čuku, brad, čekaj da nema. Ne, ovo sam odigrao i sekunde poteze. Ja sam prostudirao poteze koje ti možeš da napraviš. Sad ti mene možda zjebaš zašto sam ja glup, ali to je naš drugi. Samo ću da otvorim ovog levog topa mrtvog, ali gledaj šta mora da pobrem od figure. Konja mora da otvorim od trpičke materine. Čekaj da im sad. Mogu to da bi stavim. Ko je ovo ušao? Ja. Hoćeš Among Us? Ne. Onda ništa. Mislim, mora zvuka nas. I ti Jote može učigo. Ne, može ti neki dam. Ajde, neco vreme, a? Čuj muziku. Ček. Dobro, isključuj muziku. A, ne Jelo. Teha cijela familija. Ajde, ti igraš. Da, da. A joj, igram, aha. Ajde, ja mogu da igramo kit. Kidovi. Ništa, to nije pomoći se završi game. Potete, jer ću ga kralja pomeriti pored. Samo gledam da li mogu... Uđi da mogu da sedam na se ga gledati da završi game. A pomoć mi... A? Jel otišao ti ako igram Let's Kill? Pa ne, neću ja, sad moraš glesat. Let's Kill, Joki! Pa ima na 6, Joki, sad igram jel ja hoću, jel neću. A dolazi Let's Kill. A da. Ne, a da. Moraš 16 i pol vozit ćemo s nekog. Ja sam u gameu, tako da već. Nem. Mrš kući, koliko si se ti sad izjebao? Ajde, ajde, cepi. Kako tradam ovdje u igrici, ali ajde. A čove, voli gleda ovo malo, a? Ne to, nego... nego nešto gledam. Sihter.
Ništa, ne znam, ali to kad radiš to ti ništa ne pali, ja ću ga pomeriti u stranu. Pa ti si izgubio korak. I ti si, ništa nisi radiš tim topom. Sad bi ti rekao nešto, možda me povediš, ali ne, ne moš ti da zavališ to. Nisi na obiljnoj hrani, šta ti kažem. Možda i možeš da me isevaš ovde, ali... Ne, ne, nema šanse. Vrati to, vrati to. Ti mi stojiš tako dobro, da mogu bi se to. Čekaj, ja dođu na YouTube, ti mi reci kada ćemo. Sigurno ja ćemo gledati figa šta pa biti kukura. Alo, ne, čekam ga za potis, 5 minuta ga čekam. Sveći ćemo na vreme. Ne vezi. Jel mi poje nešto, jesi mi poje nešto? Mače, sli poje. Nešto mi poje nešto. Budi izgubi reći će, pa što me ubrzavate, ne. Pa i sad sljedeći korak. Čekao, ovo ne mogu. Aj, juri me, aj, juri me sa tim sranjima, ajde, juri. Pa ne, neću da te pustim sigurno. Bože. Sad s kraljicom ako me navriš ti si sisica, ali ono. A Vido je sisica, Vido je da mi jede kraljicu, jedem ga u usta. Samo se nadam, a molim se Bogu da ne vidim da mi kraljica free, ali si popušio sad. Da, da, ajde vidim. Šta ćeš? Jel igramo na kraju Among Us? Ako, kad završite game, ajde. Neko Bradić, puši ga bre. Ne. Znači igramo na usigranom game i skidat ću ti ruke. Uđi s tim pionom, čo me slobodno. Sam čuo već na treći game, možeš malo da bude tu sam. Uđi s tim pionom, nije problem. Ajde, bukaj ću ja ne. Ajde, Jakove, mutaj se, ajde, Jakove, ajde, evo ga. Bukaj ćuš ja ne. Čakaj, Jakove, ajde, igramo Among Us, Jaki. Zovite, Jako ti zove Borisa, a već ti zove Nogi, ako hoće. A ne znam koliko tvoj konj možda ide, to je problem. A, gdje? Pa ne znam, brati, ne znači mi to ništa. Ne mogu ti pomoći, samo znam da ide u gdje. Pa, ako mi pokudeš pijuna, ja mislim da sam završio. Šta bre? Ako mi pokudeš pijuna, gotovo je. Da, ne, ja. Boris, telefon. Ti ne možeš da vratiš pijuna, ne možeš, ne možeš. Mogu da ga vratim, nažak. Kralj, odem kralj. 4, 8, 9, 7, 8, 9, 7.
4, 6, 8, 4. Što ga nemamo kontaktima, ne moću. Čekaj ti sada, da ne? A, evo ga ravni jebot. Tri na tri, bro. A čekaj, tvoj konj gde sad možda ide, brate, aj mi reci. Muge. Pa, ko je? Čekaj. Gde kod vidiš gde je tu možda da konj? Šta gde, ne razumem. Šta neka vrati, ne igram se. Na bela polja sada možda i da. Ne. Možda ima crno. Na 1-2. Ok, brate, luci. Ne sam, ajdi tepi. Pa ne, vlači strole, on tako sam ode i polovic smar. Sad je bio tu. Da, luci kaš. Samo da je. Kasparova, brale. Ne, fuck, koliko sam glup. Na moje fore. Tijelo mojim pokrivjeno. Pelija. Osjeća se kemija. Jedna atmosfera vrelija. Sam ja, tu sam ja, tu sam ja. Čekaj, gde je sad tvoj kralj, možda ide, brate? Kralj? Kralj. Neće da se ti kažem. Sine, ja... Gde može, reci? Ja može na prijuna tvojeg? Ne, može, mlađe. A nema da si me skamalo da si me polja sad? Ne, pa ne znam da li može. Imaš svoj kralj, pa vidi da može ide. Imaš svoj kralj, klik na svoj kralj i vidiš da može ide. A ne znam gde je tvoj konj može, brate. Daj, aj, ko sme da priđe? Najlepši! Kako se radi ko sisica? Ko sme da priđe? Sada ti pojedem konja, brate, ja i mrtvo si. Kako ti meni ne možda budeš konja? Mogu ti pojedem konja sad. Ne sad, ali... Nema šanče. Kako ti meni možda pojedeš konja? Ja sam pravo i u stranu i napred. A ja glup, ti hoćeš da me metaš, a ja glup, a? Ne, pa ako mi pojedeš konja, to on jedini radi damage, brate. Da, da, ali imaš pijuna, mora da čuvam pijuna da ne pređe dole. Znam ja, ali te fazone čemu ne vre nešto. Sad ćemo na vreme jednom brzo to kao i završi. Čekaj, gde tvoj može konj sad? Znači ti znamo konj. Jas, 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 jas! E, to je to. Ako mi ne pojedeš kraljicu... E, da, to je to. Uff. Jo, gde tvoj konj može sad? Mogu da te jedem, samo ću ti to reći, bre. Hajmud, najde, beži. Sisica se je usro da ga ne ujedem. Nije, pa ti meni ne pričeš konja, dobro, ja sam se usro. Ribiš pa nije. Pedes potezalo. Neće i ovaj gaći sam. Reci Ćale, to vlasina dođe, brate. Jel igramo? Hoćemo valjda, ajde. Pa čekamo da završi jogi. Ovdje igramo, ne znam, mi ste sekunde igrao. Kad završi? Jogi se nije javio, normalno. 6, značemo. Ajde, čam, ja te pršem, mama. A igramo u treću mapu.
Na šestoro, ono. Nađeš jednog, brate. Izgubio si. Koga da nađem, brate? Izgubio si, čame. Aj, Veljko Bradović. Izgubio si. Veljko Bradoviću, hoćeš da, da igraš nama Among Us. Izgubio si, čame. Dok se Balkan šunja, beč. Ajmo, čame. Ajmo, ajmo, ajmo polako, ajmo polako. Dobro, ajmo, ajmo. Veljko, volim te. Dođi, dođi šome, dođi. Čak što malo da hasam. Da malo pojedem. Čekaj, ti možeš samo jedan krug oko sebe, brate, da. Be right back. Nema, baš ga ne idi. Ne idem, nego da se stream. Okay. Jer sam ugasio kameru. Da pojedem, znaš. A, okej, okay, okej, okay, sve cool. Ja bečem. Valjda neko čuva je... Dok se moraš da privložiš kralja, neco. Šta? To viš da ne zna. Čekaj, če, mrtav je sad, sad ću u ćošak da ga sateram. To je to, evo. Mhm, kraj. Kraljem, kraljem, kraljem. Osim ne možeš, ništa. Čekaj se. Sad ću se, gle sad. Sad ću ono unutra i mrtve. Ajde, čame, brate. Ja, ovaj tam se gubi kada ne slika šta je gledan, nemam veze. Gledaj, presjeko sam ga nema deo, brate. Ne, ne, stavi kraljicu levo. Da, da. Ne te poludeće, klaustrofobičanje. Sad približi kralja, sad približi kralja. Ne budemo govoriti šta da radi, ko si ga sam nekaj zatvorio. Čekaj, jako priđem... O bože, nemoguće. A me nemoj da ga stream snipuješ. Jako stavim ovdje, jel mogu da ga... Ono ne, mene može da pojede. Sad ću streamujem tvoj... Ne, nemoj, ajde, ako... Nemoj bre. Da li on mene može da pojede, vrat? Sam me zatvoraš, jebi ga, sam moram... A ne znam, da li on mene može da pojede, vrat? Ne, ne, sam moram da... Sam me zatvoraj. Radim što u glavom. Gotovo je. GG, yes! Ne, ma nije gotovo nego je nerešeno, zašto ne možda me, zašto ne možda me zatvoriš jer ne umeš. Otkino sam te, alo prvi put uđem u igru, otkino sam te, bro. A ja i ne... A ja... Ko nam fali? 1, 2, 3, 4, 5, 5, aj še jednom. Please. Ame, ti si... Ja mislim ja sam to bi još uvijek dobio. Alo, tu smo svi, bre. Nije me dobio jednačeno, zašto nemoj da me zatvoriš. Šestorica, ajde. Niz jednačeno u šaku. Nemoguće, jel bilo, jel bio pat? Pat. Pat bio, vrte. Da, ajde bre, nađi ti još jednog, zove Jogija ili Boris. El, el bez koske bilo, a? Bez koske, vrte. Ajde, zove Jogija. Nešto da turniram. Pa naj, mongas igra mi se. Ajde, zovite bre Borisa. A, ja. Hvala nam samo jedan, brad. Neće Boris da igra. Ajde, a, ovdje, Čopić, ajde zove Čopić. Neće nijem. Što? Ne igra mi se. A ček, da mi kao šest igramo Skeld i sjednim i postavljamo. Neće, neće Čopić, ne i Boriš. Sada možemo i polos, stvari. Nešto se primao, Benci ili... A možemo i treću. Ne, treća sranja mapa. Benci ili bi imao 40 sve mape, treća je sranja, stvarno. Koja treća mapa? Alo, kada ćeš sranja? Znači šest, ne da ni blok, ne da ma... Šta? Da, sedem je to man, ali jedno. Da, sedem je to man. Treba jedan lik dugi šest, ljudi, ako jedan lik treba dugi pet, ljudi, to to man, no do. Jedan, pa da, okej, jedan čovjek na... Brzo partije kad je... Space War. Igrica se zove Space War, brat. Debilo, to ne igrica, preko toga se pokačnije ti igrica za tim. What the fuck? Ajde, evo vam kod. Nemoj da ste stream snipali, brat. Pa sad ću ugasiti stream, brat. Tako inače imam. Gdje govi, stvarno mislim da ćemo ga stream snipati. Pa plečke da ste ugo nakazili, brat. Ma kako ne? Ja ću ti stream snajpati. Samo smo njega čekali, samo smo njega čekali da upali stream da ga snajpati. A koji kod, u koji kod uđem? EXCU. Znaš da me neki fanboy snim snajpilo, zove se Nemanja Krug.
znači... No, a to će Boki, on to njemu to specijalka, vrati. Da, ja, sigurno. Mislim da neko drugi. Oj, dko. Ej, brate, što opet šaljete različite? A Boki, kreter, vrati. Ko je razlog prvi, evo vidite ko je prvi posao. Da. Ja, evo vidi, aj, vi ste ispred mog, ja čekam ko je na prvi kod. Ne, ali... Obrišimo Boki. A, no, brate, što ću. Obrišim ja njegov. Ja ne izlazim, ajde ulazite. Ajde, uđite, ples. UK, si završio game, brate. Evo, ono ranke da bi... Tamo ima scenu. Pa ne, ajde uđe Among Us, igra Among Us dok... Na što se prima, Benci ili bima, idem da pišem sada, bacam, diša. Bacam šorkana. Ajde, starti. Evo, falim dvoje. Fali nam... Pa joj, još nije završio, momci. Na što se prima, Benci ili bima, otvoreno stane. Stigla mi je notifikacija na telefon da mi se veliko Obradović trebao. Zahvaljujem se Veliku Obradoviću. Ti ste na stream, da, kako da mu nije stiglo. To će za par dana. Nešto mi to sjebao, brate. Koji se snima? Gdje si kao bi? Jokej, koji si minut? Jokej, minut, ovo je kraj, brad. Aj, žmurke, igramo do tada. Aj, pite, koji je Jokej, koji si minut, brad? Evo, brate, probali smo bazu. To je Jokej, mat sam. Drugi, ajde, igramo žmurke do tada. Jel... Čam glavni? Tup. On ne šteti žmurke. Startamo mi 1 na 5 jedno. Igramo žmurke, Johnny. A daj, kako se ne mrzi igrati žmurke? Aj, čuti ti. Znaš boš stavanje. Znam, ali... Prvi, ne znam. Staviš... Imposter u Vision najmanji. Prvom i tu možeš dostaviš ovakav. Heal cooldown 10 sekundi. Ma nije, sakrijemo se svi imposter, nek traže, vrat. Samo ne kaže odmah koji imposter. Ne, idemo okolo, radimo taškove, on nas traže. U stvari, to je čorave bake, ne dođu mu. Aj, brate, čekaj. Fali, brate, javor. A mrtvi je pak da vratim, čekaj. Koji je minut ovaj, Jokio? 21. Jel'ci, jel' brzo? Pa da, probio sam im bazu. Užem prvu kulu. Naja, ajde stavljam, kako stavljam? Tasko, stavim samo 3 shorta taska stavljam. Da je, na primjer. Ovako si igra, pa nije, ovako si igra, 3 shorta taska, kill cooldown 20, ne, 30 sekundi ćemo staviti. A šta igramo? 10 sekundi. Kill... Nema reportanja tela. Ima reportanja tela. Nema reportanja tela. Nema u tome. Nema, ajde budi dobro. Nema reportanja tela. Crewmate Vision stavljamo na brate na 2, a Imposter Vision na 0.25. Da. Šta je, emergency? Možemo da pričamo. Da, to znam. Ajde, start. Ne se pomeramo. To da možemo da pričamo. Ne, nemo. Da. Znači, no to ne proximity chat. Da, mora comms, moraš comms, da, mora comms da ugasiš i ne, i comms moraš isključiti. I šta kao da zapamtim koji sam tako. Begaj. A na polu su, pa ne ga se ovo na polu su, nego na skill. Aj, lepo. Sad ću napravim ja skill. Ostali su mi isto podešavanje, tako da samo uđite TR J Z B F. A ja dobim postara, jebo bi vas usta, be. Što ga se petro? Ali koji imposter mora da bude AFK? Gde je Joki? Igra game. Ko je? Ja sam. AFK. Ne, ja sam. AFK budeš. Ja sam. Ako ti budeš dok i onda sabotiraš komps i krenut da nas juriš. Okej, ajde. Ajde, brečki, zapam ti taskove. Ima 3 taska samo. Ja krećem da jurim. Evo. I šta sad ja radim, uštekam se. Ja krećem da jurim, kao troloje, ja sam jurim. Taskove da radim? Ja sam leći troloje. Mi neka se sve postari alertom, jel? Ja sam, evo, ja sam rekao da sam jurim. Evo, ja ću jedan screen, evo. Dobre. A bro, Boki, kako možeš ili screen kada upravo radiš download u Vestu? Neco. Pa ti ću bicu.
Pa ne, neću da igram, ne znam koju ubica, beži. Beži, neću da igram, beži. Pa, što si ti rekao da si ti? Što si rekao da si ti? Ako se gube, ajde ovo slive, ko ću peko matru. Što si pričao to li to? Bukalo si trolovo, debi! Ne, to sam radim, sam ovdje u legu. Ne, buraz. Namerno sam rekao po telo, namerno sam zašao boš trolo. Ne, vi ste glupi, ja sam rekao, bro, bok, kako možeš, boš radiš download u legu. Kad ga već uvijek,